Sad prođe mi kroz glavu. To je ta priča kad je Parker dolazio kod vas u sobu. Jeste, da. Kako to izgledalo iz tog ugla, molim? Pa, nama to uopšte nešto u tom trenutku nije bilo zanimljivo. Mi smo stvarno imponovalo nam je, ali više smo čekali da probamo samo da odemo malo negde na piće. On nam je samo uzimao vreme koje smo mi hteli da iskoristimo, malo da more i to lepo vreme. Tako da ja sam potpuno, da budem iskren, zaboravio na to priču kad novine i na moru koju on ispričao. Ja se sećam svega toga pre na prvenstvu i kad je dolazio i kad nas je stano zapitkivo. On je stvarno bio oduševljen i posvećen košarci, neverovatno, i cela ta uopšte njihova generacija su napravili fenomenalne karijere, potpuno zasluženo. Tako da sada kad gledam iz ove perspektive, mi je drago što sam imao i tu priliku i da igram protiv njega. On je pre toga nešto, u jednom trenutku to je isto bila brzina kad smo bili klinci, to on se toliko razlikovao u tom već tada u toj tim fizičkim predispozicijama da to nije normalno. To je nešto što sam osetio, tu razliku u brzini naspram nekog, da to nije normalno. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Java Mile podcast. Kao što vidite ovde, svi molim vas ko je u mogućnosti da pusti poruku na 3030 1524, da pomognemo malo Marku koliko možemo da iole pristojno živi i bez bola. Zahvalit ćemo se Admiral Beto i Matijašević Vinogradima na sponzorstvu, što nas pomažu da funkcioniše dugi niz meseci. I imamo jednu molbicu da nas zapratite na YouTube kanalu, da bi bili u toku šta radimo i kako radimo, i da nas pratite, to nam znači, molim vas, jedan subscribe tamo ko nije već, da nas zapratite i pomognete u našem daljem razvoju. Danas imam čast i zadovoljstvo da ugostim jednog, kako ja to volim da kažem, gospodina. Moj današnji gost je inače poslednji član generacije 83, to je zapravo poslednji penzioner, aktivni igrač, je li tako? Verovatno. Je li ima neko iz te generacije da je ostao? Pa da ja znam, ne. Nisam siguran, ali da ja znam, mislim da nema. Dušan Đorđević je sa nama. Dule, dobrodošao na čašicu razgovora. Hvala puno na pozivu, drago mi je da sam ovdje. Hvala na izdvojenom vremenu, pre svega. Kako zvuči sad to, kažemo, poslednji član te 83. generacije koji se penzionisao? Pa, nerealno, stvarno nerealno. Ja to sam iz zadnjih, ne samo ove godine, nego zadnjih par godina onako sebi dok sam igrao još uvek shvatao kao nešto što je prešlo sve neke granice. Znaš, kad si klinac, pa nikad nisi zamišljao, da uvijek je bila neka 33. 34. aj 35. maksimum, a u 40. baš ja se stvarno osjećam privilegovano, iskreno ti kažem. Obično, tu smo negde, čim pređemo 30. već neki planiraju kad će završiti, kako će to, ti si, bove mi, izgurao to kvalitetno. Na visokom nivou, nije to bilo sad neka, kažemo, liga... Nebitna, jaka je to liga gde si ti gurao? Na šta, moram da priznam da jedan od razloga što sam izgurao od ovde jeste što se ta liga malo, što je ta liga oslabila, ali mi smo uvijek igrali Evropu i na visokom nivou, tako da nije to bilo lagano, ali sam ja imao sreće što smo mi toliko bili dominantni u belgijskoj ligi da sam ja nekad mogao da igram mnogo manje, da je mene naš trener stavio sa strane da ja malte ne odmaram, a mlađe generacije odrađuju ono što bi se reklo. Tako da mislim da je to, tj. Ne mislim, siguran sam da je to jedan razlog što sam ja uspio da doguram do 40. godine i da se tek tada oprostim. A sad kad kažeš to mlađe generacije, obično stvarno kad razmišljam,
imaš te starije koji su tu da drže pod kontrolom sve ove, pustiš ove mlađe, ako nešto da uprskaju, onda ulazi stara garda da reši i vrati na pravi kolosek. Jeste, ja sam imao stvarno neki lep osjećaj da je momak koji je mene menjao zadnje 2-3 godine, kad je prvi put došao, znači pre 3-4, on je imao 16-17, duplo je mlađi. Bukvalno duplo mlađi momak. Tako da, ali to je za mene bilo jedno stvarno neverovatno iskustvo da radim sa tako mladim, to jest da im budem saigrač. Da budem saigrač i da takmičim i dalje na tom nivou, fenomenalno. Jesi, obično ovde kod nas svi se žale na ove mlađe generacije. Ti kažeš da si bio duplo stariji od tih tvojih naslednika. Jesi imao problema te kao... Jesu oni drugačiji, naravno, ali stvarno su bili onako spremni za razgovor i da poslušaju i da prihvate informaciju, da tako kažem. Tako da nisam imao neki... Jesu stvarno, naravno, velika je razlika u godinama i u svemu kako smo mi možda i košarkaški i vaspitani i na način kako treniramo, to je sigurno, ali i moj trener je tu dosta uticao, koji je selekcijom igrača kakve je dovodio, je bilo mnogo lakše sarađivati sa njima i prilagoditi se. Pričamo sad o tim, isto belgijski igrači, domaći ti... Većinom su belgijski ti mladi, bilo je dosta naravno rukija Amerikanaca ili neki drugi Finac, jedan je bio vrlo interesantan za njih par godina, tako da dosta njih je dolazilo sa ono, ali većinom su Belgijanci, većinom Belgijanci i taj jedan momak Holanđanin koji je odličan playmaker baš, tako da... Bilo je sa više strana. Skoro smo negde, ne znam sa kim sam pričao, i kao belgijska košarka je bila najjača u periodu kad je Žuća otišao gore. Tad je kao belgijska košarka bila top po Evropi. Kad je on to... Ali to je neki, slagaću te sada, ne lupim ovde, ali to je baš ono, nema pojma. Jel on posle pričao Žuća iz Leskovca? Ne, Žuća bre, Radivoje Korać. Da. O njemu pričam, jer je on tad je kao najbolji transfer koji je napravljen, on je otišao odavde iz ove košarke još u belgijsku, koja je u tom momentu bila top. Sad ne mogu, ja sedem ovde, verovatno ljudi koji budu gledali bit će pre telefonom, hoće da pronađu koje su godine bile u pitanju, ali je belgijska košarka tad važila za najjaču košarku u Evropi. Oni imaju istoriju veliku, ali je od tako neko period kad sam ja došao, nažalost to posle 2-3 godine, znači neke 13. godine, počelo polako to da opada, jer nije im to sport broj 1. Nije, tu je fudbal i verovali ne biciklizam. Biciklizam su prva dva sporta najgledanija, najpopularnija stvarno tamo. Košarka nije, ali znam po nekim, sad kad vratiš film, bila su neka ona evropska prvenstva u Liježu baš, moguće da čak i tamo on igrao, ali dajde da ne grešim. Slagaćete da ne znam da je tačno. Ona ima istoriju, ali je, nažalost, nije toliko popularna i ne radi se sistematski po svim gradovima na tome. To je, čini mi se, sve manje i manje. Prvo, naravno, i finansijski deo dosta utiče na to, sve manje para. Vidio, očekio sam bilo koji drugi sport da si rekao, ali znam, biciklizam. Znam. Ja isto. Ja sam to se tamo šokirao kad sam došao. Znaš, to ljudi prate, čak i kad dođu na naše utakmice, pa naš imaš televizore, neke trke se ono sa strane, dosta njih iskoči i ono gleda, prati neku trku važnu, i verujem. Wow. Verujem, to je baš popularno. Pričamo biciklizam, kapiram na otvorenom, nije on... Da, je sam moguće na zatvoren, da ima dosta i toga, ali da, na otvorenom su ozbiljne trke. Jesam bio u Letkabilis, ako budeš gledao Eurocup, on igra Eurocup, misli, da? Da. Vidjet ćeš teren i oko terena imaš biciklističku stazu, ja sam igrao tamo i ono kad sam ušao prvi put, gledam, čekaj, kako funkcioniš sada. Tačno, igrao sam u toj hali, jeste. Malo je onako čudno, onaj tunelčić dole, prođeš ispod staze, znaš, sve onako... I baš kad dođu te trke,
to je toliko tamo popularno, da, ono, iako su oni košarkaška sila, znaš, da, ali da. Kapiram da je to, ako sam dobro razumio, jedina hala u tom delu Evrope koja ima stazu unutra. Da, moguće, moguće. Ja sam ovo video takve napolju, samo nisam video unutra, ali znam za ovo na otvorenom da je sigurno i oni imaju ozbiljne neke bicikliste sa kojim sam ja čak i fizički mešan, možemo da pričamo. To ćemo posle, da, to je isto. To ćemo posle, dotaći ćemo se i toga, da vidimo. Zanimljivo. Kako ti je sad, što bi se reklo, u penziji, bez ovih košarkaških dnevnih obaveza, jel ti to ne mislim, kapiram, kad si završio, malo je i leto, bilo sezona gotova, pa mislio si da je to, ali sad kad je sezona krenula, ti ostao kući. Jest. Bilo je isto, baš kao što si rekao, naš kao i uvek svi dođemo na leto, obično ovde, odeš na more, družiš se, pokušaš se, vidiš sa što više ljudi, familijom i planiraš da ideš, to je kad sredina augusta, obično nekad i ranije. Sad je sve to onako prošlo i došao prvi septembar i shvatiš da svi okolo kreću da rade, deca idu u školu, ljudi imaju svoje obaveze, a ja ništa. Tako da jeste bilo čudno i verovatno i dalje se ja malo navikavam, ali našao sam sebi neku motivaciju i nešto što me trenutno okupira da nađem sebi neke obaveze koje će zameniti to što sam ja do sad radio i tu rutinu. Meni je vjerojatno najviše ta rutina nedostaje, da. Koju smo svi, sećaš se, imali i navike i to druženje pogotovo, to je ono što mi najviše nedostaje. Košarka, generalno kao košarka, ne toliko, zato što osjećam jedno fizičko olakšanje. Znaš, stvarno je postalo zadnjih nekoliko godina to naporno, iako sam ja do zadnje godine bio nekako uvek zdrav, imao sam sreće s tim, ali je postalo teško zagrejati se, ustajati uvek ujutru, što sam ja ne donekli voleo, ali postalo je teško. E sad, ovaj drugi deo, naravno da mi nedostaje ekipa, putovanja i sve ono što ide uz to, ali uvatio sam nekako sad taj ritam sa drugim obavezama, upisao sam neku višu trenersku školu, bavim se nekim individualnim radom sa dečicom, što mi je stvarno super i prija mi, jedino što nekako me zadovoljava stvarno i eto, nekako ide nekako ka tome da sam ja, znaš, navikao se da je to. Bitno je, okej, ajde, tu imaš obavezu, sad imaš tu višu trenersku, dečicu treniraš, koliko toliko neko ispunjenje, jeste, nije jako lepo. Praznina. Da. Da, i stvarno jako lepo, znaš, i dalje si u košarci, a opet je rad sa decom koja vidiš da onako jako brzo napreduje, ispunjavati i radiš stvarno nešto ono što voliš i neke stvari koje stvarno mislim da im onako fale, elementarne one stvari, motoričke sposobnosti, tako da stvarno je ono, super. Kako se odlučio na taj potez rada sa decom? Pa to je ideja mog najboljeg druga Milutina Aleksića, koji je kroz svog sina Lazara želeo da malo radi više sa njim na tome i on je tu ideju imao već sad možda više od godinu dana. Pa smo mi nešto pričali, on je čekao da ja završim, da krenemo. Lazar je imao neke svoje drugare koji bi već isto možda krenuli da rade. I eto, to se nekako, to je nekako krenulo, zaživelo, jer smo mi stvarno to hteli nekako iz ljubavi, prvo naravno prema nekome ko ti je familija i sve ostalo, a onda se naravno moj kum ima sina koji trenira košarku, njegov brat od strica trenira košarku, svi oni dolaze kod nas i kažem ti, nekako je to postalo neka stvarno ono ljubav i sa moje strane pogotovo neka odgovornost prema njima, pogotovo jer su ti bliski. Tako da, tako je to krenulo, vrlo nekako spontano. Čekaj, samo da pojasnimo, to nije u pitanju škola košarke, ne, to je čisto individualni, tako, da, to su individualni treninzi sa decom od 10, 11, 12, 13, 14 godina. To je tek onako zaživelo, ali
kao što sam rekao, to je i cilj da oni što možda ne stignu da rade u toj, tim školama košarke, da mi njima posvetimo neku još dodatnu pažnju na tim elementarnim stvarima. Pa, gledajući ovako, ja mislim da pogotovo i mlađim, što bi se reklo, talentovanim klincima koji su sad tu, spominju se na velika usta, što bi se reklo, da im fali baš tih neke tehnike što su propustili u tim mlađim kategorijama da usavaše. Na šta, ja sam to video kroz te mlade igrače koji su dolazili dok sam još igrao, čak i momci ti iz Amerike, a pogotovo iz Belgije, ti mladi, ja sam shvatio da se sa njima potpuno ne radi onim nekim najosnovnijim stvarima koje smo mi radili od stvarno od ovih godina, 12. 13. sigurno, znaš. Verovatno, kako sam malo i obilazio škole košarke ovde, video sam da jednostavno, znaš, i ne stižu, što je normalno, znaš, ne stižeš da radiš sa njima, nije se to u svakim, možda ih ima i manje sad nego pre, ja ne znam, ali sigurno da nešto što treba i što je potrebno i nikad neće manjkati, čak i oni da ako to rade, ja sam neke stvari radio do svoje 40. te elementarne, naš, od dodavanja, od motorike, od onih merdevina, smatram da to nikad nije dovoljno raditi, znaš, tako da ovo im samo, ja mislim, olakšava i ubrzava neki proces, tako je. Da oni zavole košarku, što je nama najveći cilj. Tako je. Što se bolje sad, kako ja to bar gledam, što se bolje od tih početaka spremiš, aj kažemo, savladaš te tehnike i sve će ti posle biti lakše. Ja to si samo nadograđuješ te neke stvari, ali ako propustiš te osnove, onda posle je muka. Ajde sad da ne pominjem ovde ko je pričao kad su došli, kaže, pitan ga kako je u prvom timu, kad su došli klinci, kaže, brate, ovi ne znaju levom rukom da daju loptu. Da, to je taj propust u tim početcima, ako ne naučiš, posle muka. Jeste, sigurno, na što je još to plus te motoričke sposobnosti kojim treba razviti, sigurno je, jer jako su mladi i mislim da treba to, i zato što znam kako smo mi to radili, znam koliko mi je to posle značilo u seniorskom, seniorskoj košarci, kad sam ušao u prve timove, kad vidiš da je neko možda fizički, ne možda, sigurno fizički jači od tebe, ti nekim svojim tim tehničkim stvarima možeš to da nadoknadiš, znaš. Tako da siguran sam da to, i kažem ti, čak i neki stariji sam vidio da imaju, naš, od tajminga pasa, od pivotiranja i svih ostalih stvari, jako bilo je, čini mi se, zapostavljeno. Slažem se, i ja sam imao nekih tih nedostataka koje nisam savladao, ali ne, stvarno, bez zezanja, ti ako nešto ne naučiš posle, stvarno, bre, o ozbiljnom si problemu, znaš, i ovi ljudi rade scouting, vide šta ti ne znaš, i ako to nisi naučio na vreme, ti si posle samo u većem problemu kako karijera bude odmicala. Jeste, slažem se. Viša trenerska. Kako je, hoćeš da budeš trener, odakle ideja, koliko si zapravo dugo lomio za to? Pa i jesam dugo, malo mi je krivo što to možda nisam uradio ili završio ranije, da imam, ja trenutno nemam neku ambiciju da se bavim pravim trenerskim poslom, u smislu seniorske, ali nikad ne reci nikad, zato i želim da završim, ali to je neki onaj vid obrazovanja koje sam ja propustio sigurno, čak i kroz srednju školu koju sam, kako smo rano, sećaš se, ulazili u ozbiljnije treningi dva put dnevno, ja srednju školu nisam završio kako treba, i ovo je samo neka plus neko dodatno obrazovanje i moja želja da dobijem tu licencu, ako u nekom trenutku poželim da se time bavim, i ko zna šta će biti, možda će mi za 2-3 godine stvarno to toliko nedostajati da ja poželim to da radim, i zato sam se na to odlučio, tako da za sad je super, naravno mnogo interesantnih nekih predmeta koje mi se mnogo dopada, sociologije, pedagogije, ali nekih predmeta koji su jako teški i da ja sad treba da se malo privikavam, da krenem, da učim, da pišem, bubam, da tako kažem, što nisam radio mnogo dugo. I
to je taj neki čudan osjećaj, ali opet mnogo lep, jer znaš, kad odeš tamo upoznaješ isto te neke mlade ljude koji se time bave, opet velika razlika u godinama, ali iskreno ti kažem, za sad je ono fenomenalno iskustvo. E, pa sad, ti si, aj kažem ovako, imao vrhunsku karijeru, bio si playmaker, ti si taj koji organizuje napade, mora razmišljaš za 10 njih na terenu, produžena ruka trenera i dolaziš sad na višu trenersku i kao je, ti bi to trebao sve da znaš i onda ti zapadne tako taj neki pregled, ovaj predmet, ovaj sociologija, šta si već rekao, čekaj, brate, jest, kako jest. Sad ovo? Tu shvatiš koliko ne znaš, verovatno, koliko ne znaš, tako da meni se to sve dopada baš zato, a plus ta neka dva predmeta koje su kao anatomija i antropomotorika, gde imaš motorici, to imaš neke razne stvari, način merenja, sila plus puta brzina i tako dalje, načine merenja koje isto trebaš da učiš, koje su isto potpuno ovo što ti kao nešto znaš, ti sve radio te neke vežbe, ali postoji neka nauka iza toga koja je onako baš... Zapravo, ti si to sve radio, ali niko nije bio da ti objasni da, sad da ti kao zašto to silu, radio, zašto brzanje si to radio, i to. Zašto tačno si sve to radio do detalja. Ovo je baš do detalja i, kažem ti, vrlo interesantno, pogotovo ta neka pedagogija i ovo što trenutno radim, radu i vaspitanje dece, i imam jednu fenomenalnu profesorku koju stvarno uvijek jedva čekam da ode na predavanje, tako da za sad mi je stvarno interesantno. Mislim da nam te ove pedagogije i te kako fali u društvu, pogotovo u sportu, ali generalno u društvu smo tanki. To uvek toga ne može da sigurno manjka. To je, pritom je žena koja to radi, onako, ne radi to nekako onako po rutini sa nekim slajdovima, nego bukvalno sedne i priča s nama. Tera nas da imitiramo, da pravi situacije kako bi se snašli u nekom razgovoru sa decom, sa igračem, naravno, pošto je više trenerska, ona tako sve pokušava da napravi. I zato je sve to još ono plus dodatno interesantno. Interesantna stvar, ja moram to da napomenem. Pre koliko? Par nedelja smo krenuli, ekipa se okupila, krenuli smo na padel, a ti si u košutnjaku zapravo imao čas trčanja, tako bilo? Da, jest. I jest. To ne, polago si trčanje? Polago sam onaj kao Cooperov test, jest. Pazi, Koliko si ga puta istrčao u karijeri i dođeš sada, moraš da ga polažeš? Da, i zaboravio sam koliko je težak. Da kažem, stvarno sam, davno sam... Čekaj, taj Cooper... ko ne zna šta je Cooperov test, šta je u pitanju, da objasnim. U 12 minuta moraš da istrčiš... Bliže, opet, ja mu udaljio, mislio sam da je U 12 minuta treba da istrčiš 2.400. Tako je, 2 km 400, da. I to je onako jedan dobar ritam. Ozbiljan tempo. Mislim, ja sam čak i uspeo minuti nešto ranije, jer sam se, uopšte nisam bio svestan, kretali smo, znaš, svaki na 30 sekundi, uopšte nisam bio svestan i baš sam se, da budem iskren, onako potrudio. Umorio. Ali je, to je neka od stvari koja dodatno se rade, to pripada toj antropomotorici, i to je taj praktični deo koje mi kao treba da radimo da bi bili sposobni da možda u radu sa decom ili kao treneri pokažemo, uradimo ili znamo o čemu se radi. Onda ti radiš neka merenja, posle toga jest, ja kao naravno u tom trenutku dok ja trčim, Milutin prolazi kolima, baš u tom trenutku, naravno, svira iz kola, javlja se i tako dalje, dalje moguće, reko jeste, to je to, posle sam se ja priključio, ali pazi, koliko smo puta to istrčali i sad ti dolaziš u situaciju da u 41. treba da trčiš Cooperov test da bi položio predmet, da, to jeste. Je onako... Ali ja sam to nekako, čak i nemam uopšte problem s tim, iskreno ti kažem, čak mi nekako prija, baš zato što sam sve te stvari nekako propustio i interesantno mi je to druženje sa kolegama, studentima, kolegama, studentima, koji mi inače persiraju sve vreme, to ti ja, da, ne mogu da ih odgovorim uopšte. A dobro, to je opet, dolaziš do duple razlike, verovatno, kao i ovamo u Beogradu.
19-20 godina svi oni imaju, ima čak i moja generacija na devojka, ovaj momak približno tako imaju čak to drugi fakultet, ali većina ih je ono 19, 20, 21 godina. Tako da ovaj vrlo interesantno, znači stvarno i da slušaš njihova razmišljanja, njihov humor, znaš, sve je, to je stvarno super. Moraš se privikneš, sad si penzioner, mladi penzioner. Jel te pita neko sad ovaj, čime se baviš? Ima neko da te upozna? Šta mu kažeš, majke? Pa, student. Student i od skoro trener, individualni trener. Preko, kad mene ono, kao čime se baviš, kao ništa, ja sam penzioner. Da, pa prvo je bilo to, dok nisam upisao, prvo je bilo penzija, ništa, ili je bilo ono, ništa. Kako naš ništa? Pa rekao, trenutno ništa, ovo je. Pa kao, ti nije dosta, pa rekao, za sad nije, vidjet ćemo. Ja sam ovaj, kako se zove, to mi sad pade na pamet, baš neko me pitao kao, šta reš? Pa ako ništa. Pa kao, kako ništa ne reš? Pa ne radim ništa, ono. Ja bih je moguće da vi kao ovaj, sportisti toliko zaradite da ne morate da se ništa da radite. Da, jeste, i to je. A o mene je ovaj bilo, ovaj, dok sam još igrao za njih, pošto naravno da niko nije očekivao ću 40. ali ono pre jedno 3-4, pa te uvijek pitao, a šta ćeš poslije? Ja sam ludeo od tog pitanja. Šta ćeš poslije? Svi kao da je bilo neki ono, pa mislim, ne, znaš, nisam znao, jesam naravno razmišljao, ali to pitanje je bilo ono konstantno. Znaš, šta ćeš poslije? Kao da je neka naš ono, ovaj, briga, ali shvatiš da, naravno da ne mogu, da ne možeš bez toga, ali da uvijek ovaj, ćeš naći neku ideju i želju za nečim da se nešto ovaj, se pojavi u pa, nekom momentu dođe. Mislim, ovaj, zavisi šta, različiti smo, zavisi ko šta voli, neko je ušao neke biznise, neko se bavi košarkom, neko je kao individualni, neko potpuno nešto treće, naš, sve to je, zato je to i super. I mi smo u tom smislu nek privilegovani, verovatno, zato što, eto, finansijski si vjerojatno malo ovaj, nezavisan, pa možeš malo da razmišljaš ovaj, duže o tome duže, i da se tražiš. Tako je, i da se tako tražiš da se posjetiš. Viš, da. Neki su, ovaj, ja sam ušao u podcast, tako da tražio sam mnogo se. Mi si, i mnogo mi se dopada što si ušao u to. Zanimljivo je, zanimljivo je. Ovako možemo sednemo da se ispričamo. Tako je. Koliko pratiš košarku sad na dnevnom nivou, što bi se reklo? Dosta. Najviše, naravno, Euroligu, pratim rezultate ABA lige, ali ovaj najviše Euroliga i NBA čak pratim, pogotovo ovaj zadnjih nekoliko godina kako je ovaj Jokić napravio te sve uspehe i postao igrač kakav jeste. Čak sam se ovih ova finala i budio, to jest ili čekao da gledam sve koliko mogu, tako da volim da gledam, ja generalno volim košarku, tako da ovaj pratim solidno. Zanimljivo sad kad si rekao Nikola i to, kako u Belgiji gledaju na njegove ove rezultate, pošto si proveo, mislim, svo vreme si bio gore od kako se on pojavio, otišao za NBA pa sve do ovih, do titule. Pa mislim da isto kao i mi, svima je to fascinantno kako svi ti pominjate njegove fizikalije, kako sa tim fizikalijama to se tako radi, ovaj, ali naravno da su fascinirani, naravno da ovaj, smatraju ga za neko ko je ono, i ja isto to mislim da je naš naspram Amerikanstva, potpuno je pokrenuo neku drugu košarku koja je nama uvek bila zanimljivija, to je percepcija igre, razmišljanje koraku napred, što on ima potpuno nekom drugom nivou. Ja mislim da on bar 3-4 koraka napred. Da, to je ovaj, ja sećam kad smo bili mlađi, kao dobar igrač čita košarku, a onaj vrhunski predviđa. To je ono nešto što on verovatno radi najbolje na svetu. Svaka mu čast. Da, želimo da, samo mislim, da nastavi. Da, i odušen sam, mislim da vidim da i ove godine krenuo na istom nivou, čak i možda bolje, i stvarno ovaj, jedva čekam da krene to i play-off i sve ostalo, kad je naravno mnogo onaj, zanimljivije da ispratim. Vidjet ćemo, malo su bili ovaj van ritma, vezali su neki poraza ovaj, u posljednju utakmicu, naravno nije ni ovaj Marej bio tu povređen. Pa da, mislim da je dosta i to utjecalo. Malo je, malo se, ovaj, što bi se reklo, poremetili, ali mislim da će se to posložiti. Da, na početku, ali na početku su baš izgledali dobro ove sezone. Pa dobro, dok se ovi vrate svi, posložit će se oni na kraju, samo da ostanu zdravi.
Veče ti Euroliga, pratiš, kažeš, ovaj, kako si vidio, što me zanima, prvo, prošle godine? To jest prošla sezona. Pa, prvo da kažem da je mnogo drago što ovaj, imamo na tom nivou i Zvezdu Partizan u Euroligi. Ovaj, drago mi je što mogu da gledam tako dobre igrače. Ovaj, vidim da je košarka kod nas u tom klubskom smislu još više zaživela. I jako se prati i gledamo pune arene, pune hale Pionir i sve ostalo. To mi je prva stvar koja mi je ono fenomenalna. Naravno, prošla godina ovaj, gde je, su, ja mislim, jedni i drugi u skladu svog budžeta i igračkog napravili sasvim solidan uspeh, a Partizan pogotovo koji je bio na, verovatno, ovaj, jednu četvrtinu od, ja mislim, ako sećam, peta utakmica od Final Foura. Tako da, jako mi se sve to sviđa, jako mi se sviđa ovaj, što košarka dobija taj, tu popularnost opet i nadam se da će, možda su malo ove sezone slabije krenuli, ali se nadam da će to da se, kao i prošle, da se jedna i druga ekipa dignu u ovaj i da krenu sa pobedama u ritmu, u kako se to kaže, sa više zaređenih pobeda, da očuvate ritam, jer vidim da i dalje i Partizanu i Zvezdi gore-dole, tako da, a što se tiče, izvini, ja se vratim na prošlu godinu, to je definitivno Partizan koji je napravio taj, krenuo loše i na Željko verovatno sastavio tu energiju i koja će da krene najbolje kad je najpotrebnije. I žao mi je što nisu ovaj otišli na Final Four, stvarno. Pa dobro, da. Bilo je dobro. Ono što je, opet, možemo pričamo i o tome, o onom, aj kažemo, glupom potezu Pantera koji je upropastio maltene celu sezonu tim. Kako je odreagovao, ali bože moje, desilo se to je iza, da, ali... Da, ja sam stalno, ono, pokušaš, znaš, ono, sam kao igraš da se staviš u tu situaciju. I naravno da ni malo ne opravdam i krivo mi je, naš, kad je adrenalin vruća glava, a oni te konstantno nekako, da kažeš, provociraju, u jednom trenutku se desi to da eto, a nažalost ta jedna greška napravi ovaj, pri tome ti si na minut i po do kraja utakmice. Da, sve gotovo, znam, jeste. I meni, ali uvek pokušam kao igrač u nekoj vrućoj glavi, naš, možeš da neka trpiš, i nažalost se desi, ali mi je krivo što je to bilo, pogotovo jer sve je išlo lepo i ti si taj koji možda treba da ima neku mirnoću u tom trenutku. Tako je, to je glavni si igrač, tebe sve zavisi da napraviš tako glupost. Da, ovaj, ali dobro. Jeste. I za nas je, vidjet ćemo ove godine, kako što si sam rekao, to idemo ono, toplo, hladno, dok se pronađu, vamo je u Zvezdi bila i smena trenera, da. I onda je tu još malo komplikovanije. Da, ja se nadam da će da pogotovo u Zvezdi, da mi, nekako u Partizanu mislim da isto kao ovaj, samo je možda i pitanje vremena kad će da uvate, ja mislim, ritam, pogotovo i oni su imali sa nekim povređenim, pa novim igračima, a kod Zvezde mislim da je to krenulo nešto malo sporije ove godine u Euroligi, ovaj, pardon, da, u Euroligi, i mislim da oni, čekam da oni krenu da uvate ritam i da se možda ta promena trenera potpuno isplati. Eto. Opet, to je vreme, mora. Tako je. Ne može preko noći ništa. Pa sigurno. Kako su krenuli onom utakmicom prvom, senzacionalno, da. Baš i Milutinov kad me zove, rekao, ja se samo plašim prvog ozbiljnijeg protivnika se i desilo, tako da... Jest. I neka šteta što su neke, sam baš i pričao, propuštena neka šansa i da igraš, možda izgubiš nekih ozbiljnijih gostovanja. Žalgirisu je, na primjer, moglo da bude... gde ti imaš isto dobijenu utakmicu, moglo da znači dosta za kasnije naše. Će mnoge ekipe tamo da gube, ali ajde, nema veze, sad je već to prošlo, smena trenera je došla i nadam se da će to da se ovaj, promeni. ABA Liga, ako Zvezda je za sad dominantna, Partizan je tu izgubio neke utakmice, Igo Kea je onako ozbiljno ovaj, taj vrh zaljuljala rezultatima, pobedama,
tu je naravno i Mega, ima dobrih utakmica, onako malo mi je, ja sam više za to odmah da kažem da ima više tih pobjeda malih ekipa. Jer to onda čini tu ligu zanimljivijom i daje neku draž i ti manji, naravno oni uvek se lože da dobiju, svi se lože da dobiju Zvezdu i Partizan, to nije ništa sporno, ali kad ih dobiju onda je to još, znaš i sam kako je, motivacija je do neba i onda kad uspeš u tome što želiš, onda je to još slađe. Da, diže samopouzdanje svakoj toj manjoj ekipi i slažem se sa tobom da to znači da bi trebalo svi voli da bude liga ujednačena, da ima što više tih timova koji mogu da pobede ili da budu konkurentni sa Zvezdom i Partizanom, koji su verovatno i po budžetima iznad svih tih timova, ali videli smo da može. Ja sam čak i gledao Megu protiv Partizana uživo, a Igo Keu sam gledao celu i mislim da je sad Zvezda definitivno tu u prednosti. Mislim da će oko dve, tri pobjede. Da, i Partizan je izgubio od CDVita, ali tako, sad na strani. Da, CDVita, tri poraze. Mega i Ukea, da. Tri poraze. Tako da ja mislim da će tu sigurno Zvezda zadržati tu prednost, ali jako je, da, dobro što Igo Kea ta koja ima neki timove da može da pomrsi te konce i CDVita mislim da se diže sigurno i mislim sad da i dovode neke nove igrače koji su ozbiljni i mislim da će i oni sigurno biti pomrsiti sigurno još nekome konce. Biće zanimljivo svakako, da, da. Kažete, ja bi baš moje neko ono razmišljanje da to mora svako da je usposoban svakog da pobedi, a ne da dvoje deru celu ligu po 20-30 razlike i da znaš ko će bude u finalu. Da. Mislim i ovako se, evo gledamo budžet. Naravno da će Partizan i Zvezda kako gledaš koji budžeta treba da su, ali budžet ne igra, onda dođe ovako Igo Kea i Mega. Jest. Znaš šta, tu bi, ja se nadam i da će budućnost isto, ja mislim koliko malo pratim, isto igra gore-dole, ali i oni imaju, ja mislim, sasvim solidan tim koji može da parira, tako da bit će, ja mislim, opet interesanto, ali na kraju krajeva vratno će se svesti opet na Zvezda Partizan. Vidjet ćemo, duga je sezona. Znaš šta me zanima? Tvoja pozicija je bila ta organizatora igre. Imamo sad malog Topića. Kako ti vidiš njega trenutno i to njegovo poznavanje košarke i igru, s obzirom da ste igrali, da si igrao tu poziciju? Meni se on mnogo dopada. I ono što mi se, što sam ovo za malo, što sam ga gledao, primetio, čini mi se da se ne vide te njegove godine. Još uvek. Ne vidiš neko neiskustvo. Ja sam ga gledao i to uživo baš protiv onoga. On jeste negde grešio, ali on je na kraju opet dobio loptu i čak i na kraju možda izgubio neku loptu koja malo nije bila odlučujuća, ali on je uzeo odgovornost. Što se meni mnogo dopada. U ostalim stvarima on je, vidi se da je obučen tehnički i ima atletske sposobnosti koje mogu koje bi trebalo da budu za vrhunskog igrača. Ono što ja mislim da sigurno treba da se radi mnogo više na njegovom šutu i automatizmu i sada ja ne budem, niti sam ja bio, da neko ne shvati pogrešno, neki vrhunski šuter, ali za ono što ja mislim da bi njemu, jedino što mu u ovom trenutku vidim da mu možda fali, kao da, za ono što ga predviđaju i što ja se nadam da će biti jednog dana odlazak u NBA, to je ta stvar. I to je samo verovatno neki trening i to je sve. Apsolutno. Znaš, nema ništa tu da se po meni popravlja. Kao što rekao, meni se mnogo dopada, vidim da tamo dobija šansu ozbiljnu i da je lider ekipe i samo nek tako nastavi. Čini mi se da ono što znam i što sam čuo da su radne navike i ponašanje fenomenalno. Što je, ja mislim, i najvažnije. Skoro sam isto, ne znam sa kim pričao, s obzirom komu je Ćale. Da. Tako da ima da, verovatno da, i taj balans kući kad dođe da malo... Tako je, da, s njim sedne, popriča. I ne izgleda kao neki moga koja pogađa
puno ta priča o njemu i on, mislim da je to najvažnije da znaš da ostane na zemlji i da trenira, da radi, da se posveti tome i da uživa u tom procesu, da tako kažem. Mislim, čeka ga mnogo, opet, tako je, to je ako tek, ima... mora da radi, mora da se nadograđuje, da se usavršava, ali je na ozbiljno dobrom putu. Ma najvažnije, kažem ti, da stvarno da vidi sva to, da uživa u tome, ovaj, u tom radu i procesu koji vodi ka tome što, daj Bože, bude jednog dana NBA liga. Bravo. KLS liga, bar gledaš to tanko, tanko. Jako slabo. Toliko je, toliko je ovaj zanimljivo da je... Pa nije čak i to, ne može da se stigne generalno. Toliko ima i ovih interesantnih evroligaških utakmica, naš, jednostavno ne mogu da stigne. Pazi, ako, ja ne znam i da li to prenosi. Imaju neka prava, ali evo, ja ne znam da li sam naleteo na jedan prenos u poslednji, ne znam koliko. Da, ne znam ja, iskreno. To možda ima na onom 16. ili 68. kanalu, znaš, pa tamo negde gurnu, pa da, ne znam slučajno gde može, tačno, ako naletiš, da kao, evo, tu je IKLS, radimo. Otišao sam jednom jer mi je bilo u hali sportova, su igrali ovaj, Dinamik i... Da li... Tamiš, neko tako neko. Ovaj. Ja nisam ni znao, bre, da igraju u hali. Da, nisam ja. Jedan moj bivši... Dinamik je vezan za dole, za Dorčel, znaš, da, i ono kao, ok, tamo. Dole su, ali kao nešto sad ima ovaj da problem, hala nisam. Da, ne znam, meni, a meni je to, to je s nama je to pored, i ovaj, onda sam shvatio, jedan moj bivši iz Beovuka, sad igrač igra tamo, pa sam ovaj, zato shvatio da im kako izgleda. Zanimljivo je. Kako gledaš na ove tvoje, ajde, kažemo, kolege, ja te smatram već da si trenerom, ovaj, mladi kolege koji to je naša generacija koja već polako osvaja ove trenerske uloge. Drago mi je da dobijaju šansu i nadam se da će toga biti sve više. Mislim da kogod se prepozna i oseti se da je posvećen trener, mislim da mu treba dati šansu i sad nevezano dalje to od KLS, ABA lige ili nekih drugih evropskih, bilo koje evropske lige, meni je to drago da vidim jer znam koliko kod nas uopšte sa ovih naših prostora ljudi vole sport i košarku pogotovo i koliko su u tome. Stvarno, ja, moj trener u Ostendu je malo stariji od mene, par godina, i ja znam koliko on voli, koliko je posvećen. Naš, i sa naših prostora i ovde momke koje znam, koji su donekad ili igrao sa njima, ovaj, se bave time i mislim da to treba da se ceni. I kažem, nadam se da će biti što više. Ja se nadam da će i neki ljudi koji vode klubove prepoznati ovaj potencijal u njima i dati im veću podršku i šansu. Mislim, podrška je još važnija nego šansa. Ovaj, ti daš šansu nekom, a i onda ga smeniš posle tri utakmice. Tako je, mora da se istrpe. Tako je, mora, kao što trpiš i stranca od 2,5 miliona kad greši, moraš trpiš i mladog trenera. Pa ja mislim da to je sigurno isto, kao smo ono pričali, isto proces, naš, može na trener neki novi na kratko nešto ide, ali na dugoročno moraš nekome da daš šansu, ovaj, da bi se i on razvio, naši mladi treneri se kroz igrači, saradnju sa nama, ovaj, razvijaju i uče nešto novo, sigurno. Dajmo im podršku i želimo im svetlu budućnost. Veliko, tako veliko da podršku. Ti rekao si da ne želiš, ovo je nešto profesionalno, ali dobro, vidjet ćemo. Da, kako, to je za sada taj os, vidjet ćemo. Nikad ne reci nikad. Tako je. Idemo do rubrikice, ovo je povratak u detinjstvo, da vidimo kako je izgledalo tvoje odrastanje. Ja sam vezano za košarku, me pitaš, ili uopšte? Generalno ovako. Košarkom ćemo posle da se... Da, na šta, ja sam odrastao u jednoj običnoj, ovaj, tako ne zovem, familiji, gde su mi roditelji bili fakultetski obrazovani, radili u državnim firmama i ovaj, naravno, ono, od kad najviše pamtim sebe, to su počinjene 90. godine. Vesele 90. koje naravno ima od sankcija, od plate od 5 maraka, 10 maraka i da ne kažeš neke, eto, borbe.
to je nešto što ja pamtim, ali najviše pamtim naravno kao početak kroz košarku. Mi smo živjeli u Kneza Miloša, pa se preseli na Miljakovac. Ja i Burazir smo rešili da ostanemo u istoj toj školi i pamtim najviše po tome, po tim putovanjima autobus. Miljakovac, jeste. Tu sam najveći deo detinjstva proveo i kao što kažem, to su te 90. godine gde autobusa ono nije bilo nikad, gde smo mi koristili razne ove druge opcije kao što je stopiranje, na primer, gde sam ja verovali ne imao u tome jako puno sreće da se prevezem do grada, čak i do treninga. Tako da, eto, najviše kroz to, a onda od svoje neke 10-11. kreće košarka i bavljanje time. I kako si zapravo i krenuo s košarkom, s obzirom, manje više, stani, izvini, šta imaš da mi kažeš o mačevanju? Pa, odlično si se istražio. Ne znam. Baš sam razmišljao o tome nekoliko puta i uopšte ne znam kako se to desilo. To je bilo čak, ja mislim, sa nekih mojih 6, 7, 8 godina, nemam predstavu što se setim, a mislim da najviše jer je neki drugar iz razreda na to išao i nas dvojica, troje smo se družili, smo krenuli na to. I ja sad pamtim par treninga, ali pamtim da smo se onako baš dogovarali svaki put kad uđem u učionicu, kao danas trening, ili idemo, a sad da li bi nešto znao bi samo ono prvi, onaj kako držiš i gde ti je ruka, verovatno. Kako izgleda, molim te, nisam nikad imao priliku ikog da upoznam ko se bavi mačevanjem. Kažem ti, možeš išta da mi doći, ajde ti, to što pamtiš te treninge, kako to izgleda? Jako slabo pamtim, ali to je isto fokusirano na rad nogu i celog tela, znaš, koliko se ja sećam. Znaš, to je, moraš da štitiš sebe, moraš da napadaš sebe, znači to je maltene ozbiljan rad nogu potreban za sve to, što možda meni je to dosta značilo posle u košarci, u svakom sportu koji sam volio da... Čekaj, mora mač u jednu ruku, druga na kuk, pa kako krem, si rekao? Da, tako je neki početni stav sad za dalje, kažem ti, to je jako... To mi podsjeća na vitez koju, bre. Da, to je ono, tri musketare, to je prva asocijacija, verovatno, i onaj film, ali jeste nešto što ja stvarno nemam iskreno ti kažem, nemam pojma kako je to krenulo. I ne pamtim puno, samo pamtim eto tih par nekih situacija gde su stvarno se dogovarali i išli na to redovno. Ali vrlo brzo je prešlo to na druge i... Čekaj, a basket, je to isto nešto iz škole ili je bila neka selekcija? Ne, ja sam mnogo više voleo fudbal, igrao ga mnogo više. Igrali smo i košarku, ali mnogo više fudbal. Čak sam i pokušao da odem na neke treninge, ali tada je, i ne znam kako je sada, ta neka selekcija kad si mali, stavite sa mnogo njih, ni ne odradiš pravi trening, nego to ono vas oni bace, igrate fudbal otprilike 20 na 20, kao da li oni tu prepoznaju nekog ili ne prepoznaju, ne znam. Ja se samo tog treninga sećam i ja sam vrlo brzo otišao na košarku i to je najviše zahvaljujući mom bratu, koji je već igrao, koji je stariji od mene, već igrao košarku u jednom klubu koji se zove Vojvoda Stepa. I ja sam tu prvo krenuo, otišao na treninge i ispostavilo se da sam okay, da je bilo zanimljivo, da ja, i vrlo brzo se to desilo da trener iz Beovuka dođe, tada možda se još uvijek Taš Majdan zvao, mislim da je Beovuk već prelazio, da posle par meseci, možda godinu je došao da me gleda i ja sam prešao u Beovuk i tu sam proveo sve te mlađe, prošao kroz sve mlađe kategorije Beovuka i koje je bilo vjerojatno najlepših perioda. Zanima me kad je krenulo to sa basketom, maštanja tvoje i uzor neki? Pa svi smo, ja mislim, bar svi se divili naravno na našoj, to je taman tako je to 95. se vratila naša reprezentacija na evropsko prvenstvo i 6 semifinala dalje što je išlo, ali prva neka je ta 95. i naravno Sale Đorđević i ostala grupa igrača fenomenalnih i legendi naših i tako je, ja mislim, to najviše krenulo, a onda smo počeli NBA, da ja pamtim, naravno,
Michael Jordan i ta finala, gde sećam se budim, te kas video kasete se bile, budiš se i vraćaš, premotavaš nazad samo pre škole da bi video dalje pobedio. Znaš, nisam gledao ni celu, nego samo taj kraj da vidim dalje pobedio i ono finala neka ovaj, šeste, sedme i osme, naravno, čuvena. Tako da, to su bili sigurno Saša Đorđević, ovaj, pogotovo i zbog prezimena, naravno, a ovaj, onda sve ostalo, što sam stariji bio, si gledao i mnogo drugih igrača kojima si se ono divio i pokušavao da uzmeš neki potez i ovaj, fintu ili šta već je tada bilo. Ovaj, tako pošto si ovaj, Đorđević prezime, jesi imaš to da bude neki balkon isto? Ovaj, sigurno, sigurno jesam. Vjerojatno to ovaj, maštamo svi u nekom trenutku. Ovaj, ja sam to, nisam uspeo balkon, ali sam uspeo da osvojim ovaj, u mlađim kategorijama nešto što u tom trenutku je bilo kao da smo na balkonu. Tako je, vratno, tako je, da, doći ćemo posle i do toga. Ovaj, kažeš, bio Vuk, prelaziš, ko je trener, ko te vodi u Vuk? Tad je bio momak Nenad Hrvojić, pa je prelazio, da smo prešli starijeg Rista i onda sam radio, najviše proveo sa Srđanom Flajsom i Aleksandrom Đikićem. Okay. Koji su mi dan danas ovaj, prijatelji, drugari kojima sam u kontaktu. Kako je ovaj kroz te mlađe selekcije s obzirom ovo isto je, nisam nikog iskoristio iz Beovuka da pitam. Ne znam zapravo ko je ovde, koliko sam imao njih iz Beovuka. U stvari znam da je bila reakcija jedna Tomora, evo sad ću ovde pošto ti ta Beovuk ekipa, neko je nešto rekao da je pobedio Beovuk. Ne, tako je nešto bilo, znači posle koliko sam ja dobio poruka, brate. Te ovaj laže, ovaj, mi nikad nismo ni od koga izgubili. U Vuk Karadžić u školi. Tako je, nešto je bilo. Znači, time smo se dičili. Nisam mogu da verujem. Pogodilo ih je bilo baš dobro. Moguće. Time smo se dičili da kao Vuk Karadžić u školi niko nije mogo da izgubili. A ne mogu sad, vidiš, ne mogu setim o kome je bila reč. Da, moguće da se desilo. Ali posle ova ekipa tvoja iz Beovuka šalje poruke. Ovaj laže, mi nikad nismo izgubili. Mi ovo, mi ono. Ali je jako retko to da se žalo, moram da priznam, ali a to se desilo u nekom trenutku. A, je li istina da je uslov da bi bio u ekipi 10 klekovan? Verovatno. To su isto, ono dok smo bili klinci u Vršcu još, kao u fazonu, ne možeš uđeš 10 klekovan, ne možeš i da igraš. Idi tamo, spremi se kad budeš desetku mogu, a iscepaš, onda možeš u ekipu. Ne, ja stvarno pamtim da je to dosta davano vremena na toj fizičkoj spremi i te vrste ovaj, kažnjavanja su bila stalno. Od sklekova do kamikaza, do nečega. I vratno smo zbog toga bili dodatno ovaj, spremni, ali se insistiralo dosta, sećam se na kontakt igri. I tada. A niste vi toliko bili da, u kontaktu? Da. Nije tačno. Pogotovo Vuku. Jednom sam imao priliku u Vuku da igram i ono je bilo... Da, samo da. Jednom, nisam ovaj... Da, ja dugo nisam ušao, tamo vratno bi izgledalo... Popularna škola Vuk Karežić, ko ne zna, ovde na... Gde to spadaš? Je to Dorćel? Nije Dorćel? Ko je to uopšte? Vratno, ne. Da, Palilula možda. Da, Palilula, da. Da, Palilula, mislim, to je kod ovaj, 27. marta i Takovski ugao. Tako je. Jeste. Ali popularna škola Beovuka, tako da je tu bilo... Ovaj, pobjeda se unapreznala. Pa, jeste. Posle nisam ni ja to nisam. Si rekao, bili smo ovaj u kontakt igri. da ću ono stalno kako da si... Kako ste ovaj... vi tukli, brate, kad smo već kontakt igri. Pa, kažem ću... Ja se ne sećam nijedne utakmice protiv Beovuka da to nije bilo na ivici neke tuče, na... Sad ne pominjem imena, ovaj, ti ih znaš bolje ko je kako igrao i šta je on... Čimi su se sve služili, vrate, jest, kroz igru, to je... A ja sam najmanje od toga, ja najmanje, vratno, ubedljivo. Ne, ja pričam za ovu moju poziciju, za ove gore, ali stvarno ste bili... Na toj poziciji je bio jedan čuveni igrač koji nije nikad izlazio iz kontakta. Tako je. Ali stvarno ste vi onako... Sad ti ćeš mi ispraviti, dominirali ste vi u tim mlađim kategorijama? Moguće da ću nešto, ali stvarno pamtim da smo u svakom nekom uzrastu ovaj, osvojili neku medalju.
Stvarno. Bilo je uvek završnica. Jest, stvarno jest. Stvarno uvek i onda čak sam ja, smo svi mi igrali, mislim ne svi, većina igrala za, i za starije, za, za dve godine starije i tu smo uspeli uvek da uđemo na neka, neka finala, baš pamtim i protiv u Užicu, možda smo izgubili po Podgorici, pa u hali FMP-a gde smo čak, ja mislim, u juniorskom uzrastu ovaj, i osvojili. Tako da jesmo, stvarno jesmo bili uvek ovaj, i u Beovuku se stvarno insistiralo na toj timskoj igri. Stvarno se na tome insistiralo da svako radi ovaj, ono što zna najbolje. A znali ste da bijete. 90% njih bije i možda dvojicu kreativaca možda. Vidi, ko bude ovaj gledao ovde, znači ovaj, ko je prošao tu školu ko je ovaj igro protiv Beovuka, zna o čemu ja, pričamo. Ne lažemo ništa. Ništa. Kako zove, imaš neka imena sad da izbaciš iz tih mlađih selekcija, kadeti, juniori koji su... Iz Beovuka, Miloš Pavlović, Darko Habuš, Saša Bratić, Strahinja Zgonjanin. Čekaj, Bratić je... On je stariji, on je 81. Ali mi smo svi bili priključeni ni toj generaciji u trenutku bili. Ovaj, tako da, Marko Mušikić koji nažalost se povredio i imao, koji je zajedno sa mnom, on je mislim da tvoja četvrto. On je pred neki tako neku važan potpis i povredio i mislim da, da nažalost više nije igrao posle toga, ozbiljni u košarku. Miljenović, ne Miljenović, pa Miljević. Miljević, u Zvezdu, tako? Tako je, da. Kako je onaj dečko izgledao u tom uzrastu, brate mili? Jeste. On je isto iz te neke generacije, možda ću neku da preskočem, ali ovo znam za koje su posle i igrali malo profesionalno, nadam se nisam nekog preskočio, ali eto sam nekako... A preskočili smo sigurno da ne možemo svih sa, ovaj, sa Pavketom, Milošu Pavić sam i u kontaktu, Habušem naravno i sa celom tom nekom generacijom se i dan danas družim i viđemo se koliko god možemo. Vidiš što je lepo posle toliko godina, ostanu prijatelji. Imamo baš neku grupu da je ono, insistiramo bar i makar jednom godišnje svi da se vidimo. Miša Lakić, jel te trenirao? On je bio direktor kluba, ali je bio tu naravno kao i trener i koordinator, da kažemo, svega toga, ali ne, nikad me nije trenirao. Ali je naravno uticao na moj razvoj, na razvoj sigurno. Zanimljivo je jedno, kako bi to rekli, zanimljiv jedan sportski radnik. Da. Znaš da ću imati prilike i s njim da sedne porazgovaram. Pa mislim da bi trebalo da ćeš čuti to što je stvarno je naš... Izvini što ti prekidam, 50 godina je bilo nešto, sad ove godine ili prošle? Bio Vuk. Sam tako, jeste bilo nešto skoro. E sad kad je bilo, ne znam ja tačno. Neko mi je rekao da jeste, sad ne znam da li je ove godine ili prošle. Da, ne znam ja tačno, ali jeste nešto relativno skoro. Malo sam izgubio pojam vremena, sjeća se da je bilo. Da, bilo bi zanimljivo, da vidjet ćemo. Popričat ćemo posle oko toga. Ti dobijaš, Beovuk je imao i onu neku seniorsku ekipu koja je igrala, je li tako? Onu drugu, prvu srpsku, kako je bilo? Jeste. To je ono kaljenje vaše pred, što bi se reklo, malo ozbiljniju košarku. Ja, da, nisam 100% siguran, mislim da to je sa 81. Kad smo to njima priključeni, ja mislim da sam ja imao 15-16 godina i nisam 100% siguran, ali smo igrali i krenuli od te... Ne, čak mislim da smo u prvu srpsku ušli koja je bila, mi nismo imali nijednu pobedu, ja mislim, bukvalno bila je užasno jaka, pogotovo za nas koji smo svi bili tako mladi. I to ja mislim da je jedna od stvari koja je bila jako dobra za nas. Jer smo mi stvarno osjetili tada, pamtim, a mislim da je tada bilo jako dobrih igrača i mislim da je ta liga bila i plaćena, to su bili profesionalci, nije uopšte bilo, ja mislim, verovatno ko danas da je to poluamaterski. A tad sam prilično siguran da su oni zarađivali, tako da to je bilo jedno, ja mislim, fenomenalno iskustvo za sve nas, koje nam je sigurno je olakšalo da možda i u tim juniorskim utakmicama sa svojom generacijom se osjećamo bolje, dominantnije fizički, da odgovorimo
lakše na svaki neki ovaj kontakt i takvu igru. Tako da jeste. Gde ste igrali? Gde ste igrali prvo srpsko? Niste mogli u Vuku. Ne, mi smo već jako brzo počeli treniramo, igramo na Torlaku gore. Kumodrž, toj hali smo igrali. Toj hali smo igrali. To ima uslove. Da, jeste, imaju mali deo tribina, jako je funkcionalna hala bila. I onda smo ispali u drugu srpsku, sve vreme smo to igrali u drugoj srpskoj. Ja mislim tu jednu godinu ostajemo, možda nekog uspijemo i onda smo, ja mislim, posle druge, treće čak i osvojili drugu srpsku, kad smo malo svi stasali i prešli, vratili se u prvu, posle toga smo već polako svi ono odlazili da i bili... I, pa pamtiš li neko gostovanje? Zanimljivo da je bilo onako, s obzirom da su to tereni vrući, da, a i vi ste bili u kontaktu, kapiram da je bilo zanimljivo gostovati. Na šta, nigde nije bilo nešto toliko ovaj... Da kažeš, ja stvarno samo pamtim taj umor i tu fizičku snagu svih njih, naš, ovaj, stari to su zreli ljudi preko 23, 4, 5, 6 godina, neki čak i starije, ovaj, bio jedan čuveni, zaboravit ću, mislim da se preziva Adam Šuter u novoj Pazovi ili Staroj Pazovi, znači, koji je ovaj, tada izgledao ono, kao da ima 50 godina, ali imao neku ruku da, znaš, ti ne možeš uopšte da ga zaustaviš, a kažem ti, izgleda kao da imao 50 godina tada. Tako da, pamtim stvarno najviše po tome, neka vruća gostovanja nisu toliko bila, specifično tiče publike, možda i jeste, ali sam zaboravio, ali najviše pamtim po tom, ono, bukvalno tuči, da stvarno nas nisu štedili, ono, nas kao klinci ni malo. Dobro, to je iskustvo koje je prošlo. Sigurno, ne, verujem, stvarno je, znaš, mnogo to znači. Ja zato vidim zašto i treneri uvek pokušavaju, bar na trening, da uključe te mlade igrače, znaš, da osete tu čvrstinu nekad. Jer potpuno je drugačije. Ko je prošao drugu srpsku, prvu srpsku? Sigurno. I dan danas, ja mislim, ko igra da je to, ako... Ništa znaju, bar da udare. Verovatno. To su ozbiljne domaćice terena. Kakav je bio prelazak u pravu senjorsku košarku? Pa, mi smo, nas par je potpisalo, mislim ja, Pavki, baš Marko Mušikić, potpisali sa Radničkim Jugopetru. Da, sa Krsta, sa 18 godina. I šteta je što taj tim je tada u tom trenutku već polako krenuo da se rasipa, finansijski pogotovo, ali za nas je bilo super jer smo i mi možda, kako je planirano na početku, koliko ćemo priliku dobiti, jer nismo veliku, zato što su bili onako zreli i bolji igrači, zbog finansijske situacije gde oni polako odlaze, napuštaju, mi dobijamo šansu i igraš već sa 18 godina prvu ligu koja je bila jako dobra. Dule tad? Ne. Ili otiš? Dule je otišao godinu pre. Ja mislim, meni je prvi trener bio Muta Nikolić, koji je u toku sezoni ili već posle par meseci otišao u Zvezdu. I onda je došao ovaj pokojni Aca Petrović. Tako da, jedno isto, super iskustvo, jer... zbog tih odlasaka i finansijske situacije koje smo mi, ako sećamo, onako bukvalno smo dobili tri plate i tu je stalo sve, ali smo dobili šansu da igramo. Nažalost, ispali smo jer, ne znam, imali smo možda jednu ili dve, to čak, na primjer, pobedu baš protiv Budućnosti koja je bila jako dobra, nešto tako smo izveli, nemoguće, ali je bilo fenomenalno iskustvo da, znaš, ti stvarno igraš protiv ozbiljne ekipe i to su i tada bili oni ozbiljni košarkaški centri kao Kraljevo, oba tima je imao, Leskovac, Vršac, naravno, Partizan, Zvezda, verovatno sam još neku zaboravio, Spartak, Subotica, verovatno je igrao, tako da sve to je bilo na većem nivou i mnogo bolja situacija i generalno u košarci tada sa tim, naša liga, što je najlepše, gde su se bili ti razvini svi ti centri košarkaški po Srbiji. I gde god da odeš, nisu sigurni bodovi. Pa mislim, za nas sigurno, ali i za prve ekipe, znaš, i za ove najbolje ekipe, izvini, Budućnost, Partizan, sigurno taj je bilo, pardon, i Cetinje je bilo, ja mislim,
Znaš, tako da, znaš, sećaš se, minus 20 stalno u hali. Neverovatna hala. Jeste, tako da, je... fenomenalno iskustvo, sigurno, i ovaj, kažem, opet, nažalost, iz te godine, ovaj, finansijski nemaš ništa, ali ovaj, tate nije to ni toliko zanimalo, teo si da samo vidiš gde si i na kom nivou sa 18 godina. Da se dokazuješ. Da. Ko je ovde od starih bio u tada u toj ekipi? Krenuli smo sezonu sa jako dobrim pomenitivom. Bio na playmakeru je bio Šubara, Goran Čakić je bio, Pera Božić, Kijac, Razić, nas trojica kao mladih, Miloš Pavlović, Mušikić, ja, Veljko Tomović je isto to bio s nama, i moguće sam nekog propustio, a onda u toku se doveden je Zoran Nišavić, ja mislim isto na početku, na playmakeru, međutim, kažem ti, posle par meseci već to je... ovaj, pa si sad imena koja si nabrao, imaš ti tu lepo ovaj, od koga i da učiš? Da, samo što su, kažem ti, nažalost, svi oni otišli, i Šubara, i Zoran Nišavić, mislim, nažalost, da, nisam da, mogao da sali, su, na kraju sam ja dobio priliku da igram prvu ligu sa 18 godina, znaš. Tako da ima tu ovaj, ima tu nažalost i dobrih i loših strana, što možda sam kroz neki duži sparing ili trening neko iskustvo mogao, ali opet ništa nije vratno u spoređenju ako imaš 30 minuta igre, znaš. Tako da ovaj, ispalo je na mene, za mene super. Ti posto ga ideš za Rusiju, ali tako? Jeste. Ja se vraćam kratko u Beovuk. Koliko godina ti ideš za... Koliko si imao godina kad si otišao? 20 tačno. Ja sam se vratio u Beovuk i onda sam ovaj, otišao u Lokomotivu, tada u Rostovu je tada bila, koja onako tek, ja mislim, počela da se razvija, ako se dobro sećam, tek razvija u ozbiljniji klub kao što je dan danas ili kao što je možda i bila u jednom trenutku evroligaški. Ali mislim da je taj predsednik koji je moguće i dalje tamo, tek došao i ovaj, počeli su ovako da stvaraju. I bilo je dosta i mladih ruskih igrača, čak i tada mlađih od mene, ali ovaj, to je bilo jedno vrlo interesantno iskustvo. To je tvoj prvi odlazak od tako kuće. Tako je, jeste. Zato je pitan koliko si imao godina kad si otišao. Kako to je? Jeste. Mislim, jeste. Tranzicija tvoja, odlaziš od kuće, daleko je... Znaš, ne može tu čas, sad ćemo sednemo u kola pa ćemo dođemo do tebe da te obiđemo, tako ali je onako sve... Tako je, ono, znaš, pogotovo ratno i za roditelje. Za mene, valjda kako tako si mlad, ne razmišljaš puno o tome tad, ovaj, nego ti je čak interesantno, ali opet nikad nisi ni čuo ratno u tom trenutku za grad Rostov na Donu, znaš, sigurno. Može iz geografije da si čuo za te, Don i to je... Da kažem ti, nisam srednju školu. sigurno da jeste bilo i pamtim taj dolazak tamo i odlazak na te pripreme, ali sam opet imao sreće ovaj, da sam imao jednog dobrog trenera Litvanca koji je nažalost preminuo 2010. Rimas Girskis, on je bio sve vreme u stručnom štabu Litvanije u to vreme, čak i osvoja, mislim, sa njima ono evropsko prvenstvo. I ovaj, imao sam jako dobru ekipu ovaj, momaka, mladih, koji su me fenomenalno prihvatili i stalno me zvali. I olakšalo je stvarno, jer ruski mi jako relativno brzo možemo naučiti. Slično je našem i onda, pogotovo kad se ti njima prilagodiš i, da kažeš tako, integrišeš, ovaj... oni te vrlo brzo prihvate i meni u tom smislu bilo super. Ja nisam imao nikakvu ovaj, nostalgiju, jer je i plus je bio jedan momak naš koji je igrao fudbal tamo, koji me isto konstantno ovaj, vuko sa sobom i pomogao mi u prilagođavanju gradu, svemu ostalom, tako da... Ovaj, u ekipi nisam imao nikoga naša? Ne, nisam nikoga naša. Čak sam... To je posle par godina početku, su otišli, bilo je njih. Da, on je čak i posle sljedećeg godina kad sam ja otišao, došao Aca Petrović opet na taj klub. Ali su oni meni dali na pozajmicu. Ali, kažem ti, ta prva godina onako je bila stvarno ovaj, lepa i
olakšano mi je sve to bilo da se prilagodim zbog tih momaka i zbog tog našeg momka, plus je bio neki naš fudbalski menadžer tamo s kojim smo se družili, tako da imao sam uvek sreće sa tim u inostranstvu, da se lakše prilagodim i sa našim ljudima i druženjem. Pazi, ja sam otišao tamo, to je nešto ono, postane moje povrede iz Amerike kad sam se vratio. I dolazim tamo, ono sivilo, ne vidi se ništa. Ona salica mala, ona, verovatno to je jeste, ono malo, čudno. Jeste, tad je bilo, oni su posledno prešli, da. Pri tome ulazim u slučionicu, oni, on, nisam znao tad, prvi put se susrećem s Rusima, svi se rukuju, kogod najde moraš se rukuješ, čovjek, ja ono čovječe, znaš šta se dešava ovde. Sve mi onako to imao sam sreće da je, mislim sreće, koliko toliko pomogao mi je čovjek, Lončar, Hrvat. Aha, da. Pomozi mi. Jo, ja sam zaboravio, to je čak i moja baš generacija. Marko, mislim. Ne. Nije, mislim. Nikola. Moguće Nikola ne, više ne. Meni, ali čak ne znam da je to. Nije ne, Krešimir. Krešimir, nije blizu. Da, ovo je naš Lončar. Krešimir. I on je sad vidi nešto, da rekuš mi gore, Nemačka, neki on direktor. On je ostao u tom nekom klubu, da, koji da, je završio, gore, mislim, da. Karijeru. Tako. Bravo. Međutim, on se našao tu i onako malo mi je objasnio stvari kako funkcionišu, ali ja ono nisam mogu da verujem. Imaš ulicu, sve asfalt, prva desno, uđeš blato. A koje si ti godine bio? Osma, ja mislim. Znači, ali, pazi, ja sunca nisam vidio. Ne znaš kad je dan. Da. Ono, ustaneš, probudiš se, sivilo, vidiš, ono, padne mrak, opet si, jeste, sve mi je bilo jeste, čudno. I on je, da, onako, malo južnije bio, sjeća se, vetrovit je bio isto, onako, pamtim neke. Dobro, ja sam došao neki zime. Period hladno. Da, pa nije, ono, kad, znaš, ne mora tu da bude ni minus, ali kad je vetar, to... To je ko minus 15 se osjećaš. Ali jest, ali nekako kažem ti, i dosta zavisi od ovoga što smo pričali, da li ti neko pomogne, je bitno, imaš da, nekoga, je bitno, kako jezik da li naučiš. Kako te prihvate tamo. Da. Kažete, meni je bilo čudno, ono, ulaze i svi se rukuju. Znaš, ono kod nas ovde, čao i uđeš, sedneš, presvučaš se. Da, nema ovaj kako uđe od jednog do drugog. Da. E, i to je, da li prihvatiš te njeho, i u Belgiji to ima, je bilo da si u onaj kao polu obavezi da se svako jutro pozdraviš kad vidiš neko, tako da. Oni cene to, to su različite kulture, ali, tako je, da, ali oni cene to. Prvi put kad se susretneš s tim, znaš, ostaneš ono kao, čekaj. Da. Šta se dešava, zašto, jest. Kako, dok ti neko ne kaže, ne provališ o čemu se radi, da je to tako i, znaš, svaka ti zemlja nešto drugo donosi. A čekaj, rekao sam, spomenuo si pozajmicu. Jeste, ja sam sledeće godine, taj trener je otišao i mislim da ja, to je, ne mislim, siguran sam da ja nisam ispunio njihova očekivanja, to jest ono što su oni planirali. Ja mislim da su oni kao stranca očekivali od mene veći procenat poena, bolju mnogo statistiku, da su oni planirali mene da vjerojatno prodaju negde na neki viši nivo. Međutim, ja vjerojatno nisam ispunio ta očekivanja. Nisam sigurno ta koja su oni planirali. I onda je došao novi trener gde oni mene daju na pozajmicu. Nažalost, daju me na pozajmicu tek posle dva meseca da ja ne treniram uopšte sa ekipom i odlazim bez i malo treninga sa timom, odlazim u Spartak iz Sankt Petersburga, gde malo kasnije stižem, prilagođavam se kako tako, igram jako loše i već do nove godine su me otpustili i ja sam raskinuo ceo taj ugovor, ja sam imao ugovor kao sa Lokomotivom, gde sam ja to raskinuo, iskreno da budem drago mi je što se to desilo, ali opet da neko ne shvati, potpuno zasluženo sam otpušten, moje igre su bile potpuno ispod nivoa, da li zbog toga što se ja nisam dovoljno pripremio i nisam nadio, da li zbog neke druge stvari, što jednostavno naši kao od stranca oni verovatno očekuju uvek 15-ak poena, kakav god da ste igrači, ja nisam taj tip igrača, nikad bio, i a ovde sam bio još na lošim nivou, tako da to je nešto što je možda i dobro što mi se desilo, da sam se ja kroz to vratio u Srbiju, jako brzo dobio ponudu Iraklisa,
da nastavim tu sezonu to nekog januara, februara i ja sam tu sezonu završio tamo, malo se onako vratio i samopouzdanjem i tu isto nije bilo jako loše, bio je nažalost situacija, ali Grčka liga i taj klub sam, to jest i Grčku ligu sam tada upoznao gde mi se mnogo dopalo i ono što sam vidio da se dosta bavili nekim taktičkim detaljima što se meni svidelo jako. Ali, nažalost, klub je isto bio finansijski jako loše, polako i on počeo da se gasi, ali, kažem opet, i tu nije toliko to bilo važno koliko da se ja zaboravim na ove epizode u Rusiji i nekako vratim na možda neki pravi put igrački. Ako ništa, bar si se ugreo u Solunu. Tako, za to je, mnogo je velika razlika. Jako mi je krivo što taj Sankt Petersburg nisam još više upoznao, koji je jako lep grad, ali tad sam i onaj bio klinac, nije ti toliko bilo te stvari interesantno. To je posle da. Kad završi karijeru koji je, koliko nisam iskoristio ovdje, ovamo, tamo, nisam video ništa. Prelep grad. Si uhvatio one bele noći? Ne, već sam bio uhvatio sam bele noći u Solunu. Sam ozbiljno zimu sam uhvatio, već u jeku zime sam dobio raskid ugovora. Aškrević je bio gore. Jest. To je ta ekipa, ali tako? Da, ali ne isti klub. A nije isti klub? On je bio u Dinamu, ali to je isto jedna dobra stvar koja se meni tada desila, da sam sa njim proveo to vreme i družili se konstantno, tako da je mnogo isto sve bilo olakšano i ovo što se desilo i ceo taj život tamo, jer je on, taj klub je bio mnogo ozbiljniji njihov. Oni su baš stvorili ozbiljan tim, gde su te godine čak i osvojili odmah neku Fibino takmičenje, a mislim da je bio trener Blat. Tako je, Blat mu je bio trener. Ozbiljan, Kota playmaker, onako da, stvarno jedan odličan sad tim. Sad će se ispriča da. Da. Tako da sam, sa Ogija sam se dosta družio i bilo nam je super u tom smislu i po tome stvarno lepo pamtim taj Sankt Petersburg. Ali, nažalost, po svojim igrama ni malo. Zanima me Ruska liga u tom momentu. To je ono već, Duda je bio u CSKA, ali tako? Da. I sve ove zveri kod njega u ekipi. Bilo je, mislim, ajde, vamo si igrao, u Rostovu si igrao i imao si prilike da malo to doživiš, što bi se rekla, na svoje koži. Sad baš, nažalost, potrefi se, mislim, stvari, nažalost, u tom trenutku, nažalost, a sada jedno veliko i posle za kasnije jedno veliko iskustvo, gde mi 8 puta igramo sa CSKA. Wow. Znači, liga, potrebimo se u kupu i u play-offu igramo sa njima. I tad stvarno se susretneš sa realnošću naši, sa tom Euroligom i koliko je to da onaj, koga dan danas pričam, pored ovo što smo spominjali, Nikolu Taševića, kao jednog od najboljih odbrbenih igrača i najdosadnijih. Holden je bio neko ko je meni olakšao sve u budućnosti i moju igru, jer 8 tih utakmica, ja mislim da on nijednog trenutka se nije zadihao, nijednog trenutka je bukvalno bio od linije do linije u presingu. To ja nisam vidio, to je bilo neverovatno. Još gore igrati odbranu na njemu. Veruj mi, mnogo je teško bilo samo da je prenesem do pola, da ne istekne 8 sekundi ili koliko je bilo. Veruj mi, samo je to bila ideja da prozovem akciju i dodam prvom da do sebe. Da se sklonim od lopte. Skloni se i ne smetaj. Veruj mi, nije. On se bavio, on je bio odličan, fenomenalan playmaker, imao ostali igrače oko sebe i jako je puno i razigravao, baš je bio i mnogo dobar tip, osam ga ja i sretao, on je inače pre toga i pre CSKA igrao baš u Ostendu, pa je dolazio, radio kao scout, pa sam ga sretao u Belgiji, nekoliko puta smo se podsjećali na to, to jest ja njega, on sam, ja njega na tu muku koju mi je zjedao. On ti nije ni zapamtio, znaš kao, on me nije ni zapamtio, da, ja sam njemu rekao da smo se upoznali. Mislim, možda jeste, jer 8 puta, ono, stvarno se potrfilo mnogo, ali, drugačije. Imali smo prilike jednom, oni su tu da ih je dovodio ovde na pripreme. Mm-hmm. Nekde. I mi smo isto s priprema i u Čačku. Nekako oni spuste se i tu se kao spuze i kao odigramo utakmicu. Majko mila. Mi njega nismo mogli lasom da dovedemo. Da, čudo.
čudo. Stvarno je bio, ovaj, ja sam ga i posle malo u starijim godinama potkačio, ali ovaj, tada je bio u punoj, to je neki 25-6 godina naš, ovaj, vjerojatno tek je ono krenuo da se malo, ne znam kojom godinu je bila snješćan sve SK, ali verovatno i neko dokazivanje plus bilo tad. Ma neverovatno. A mislim, ovo je to prva godina, ako se poklapa. Moguće da je tad, jer ovde Šakuta kad je bio da je pričao, oni su uzeli 2002. titulu dole, a on je bio kod njega, pa je onda Duda doveo u CSKA. E, to je to, Duda jeste. Ja sam 2003. četvrta igra. Tako je, da, to je njegova prva godina, jeste, mislim, jeste. Gore. Da, ono, puno. A mislim, on koji je došao, ovaj, ono gladan i svega borba za... A pritom stvarno fin, ono, normalan ovaj momak, stvarno fenomenalno. Ko je spomenuo nešto da je ona od tih svih crnaca da je stvarno, da, kažeš da nema nikakvih tih crnačkih manira? Da, ja što da nisam ga ovako, ali ovo posle, da kad sam ga, da, posle što sam ga sreto u komunikaciji bio fenomenalan, stvarno. Baš onako jedan prijatan momak i ovaj, i stvarno mi je drago što sam eto tad igrao i što ga, što smo posle to imali i iskustvo, jer stvarno ga smatram za jedno od najboljih Amerikanaca koji igra u Evropi, verovatno, mislim. Slažem se s tobom, delimo mišljenja. Zanima me putovanje kroz Rusiju. Da, jeste, to se verovatno i ti sećaš ovaj, jako dobro. Da, sreća naša što mi nismo igrali Evropu, pa je to, nije, ne bi bilo na tom nivou i toliko učestalo, ali ovaj, jeste bilo ovaj, nešto novo. Jedina možda tu dobra stvar što su imao si nekoliko timova u Moskvi, pa si mogao isto da spojiš ovaj, par utakmica kao što rade možda u NBA-u, da tako nazovem, ali ovaj, avioni, taj osjećaj, pogotovo tada, i ovo, kasnijim godinama sam posle vidio oni njihovi lokalni letovi uvijek su bili lokalni onako neprijatni. Imaš osjećaj da će avion da se raspada? Da, baš je neprijatno, onako hladno, plus naš, ne osjećaš se nikad, ovaj, ne osjećaš se nikad 100% sigurno. Ja nemam taj strah, ali pamtim ovaj, stvarno to kao nešto, i pogotovo jer sam tad se ja susreo isto prvi put sa toliko učestalim putovanjima avionom. Pri tome je daleko. Da, kad igrao da su bili bre i oni tamo kod Japana, kako se zove? E, nije. To je bio ušao poslije, ja mislim, dve godine, ali je bio, na primjer, sledeće godine je bio Surgut. Tu smo ono otišli. To je bilo nešto ono interesantno što sletiša tamo minus 37. I onako naš grad, sve jedno te isto, onako sve napravljeno, sve kao jedan, onako da su ga stavili u jednom potezu, i sve ti je tu, jedan restoran, jedna kuglana, jedna diskoteka i okolo sve pokriveno belim snegom, i to je to, ali minus 37. Znaš, stvarno pamtiš ono kad izletiš na lice, ti se osjetiš kako se smrzela. Wow. 37. Ja sam dogurao do minus 28. Da, ovo je nisam bilo. Nisam ovo, da. Zanimljivo. Surgut, jest. Je li bilo ovaj premija na ruke u Džakčetu? To je, si doživio te momente u Rusiji? Nisam u Džakovima, ali jest, sve je bilo kovertice, čak i ja mislim tada i sve plate koje smo dobili su tako bile. Ja čak imam jedno neprijatno jako iskustvo iz Sankt Petersburga, gde ovaj, smo mi naravno dobili tako novac i desilo se da mi dobijamo nešto kasno uveče, posle tipa nekog treninga. I ja odnesem platu naravno kući sa sobom, jer ne mogu da ostavim u banku, a ovaj, sutradan rano putujemo, nije ni bitno gde. I ja naravno ostavim pare kući. Razmišljao sam se da nostiš, da li ostaviš, ja rešim kao aj, usput, otkud znam da negde ih ne izgubim u putu, i to mi je prolazio kroz glavu. Međutim, ja ostavim, naravno vratim se. Klepili? Da. Pritom, sve zaključeno, sve cakum pakum, ništa pomereno nije. Znači, samo nema para tamo gde sam ih ostavio.
Tačno, ono, znali su da je legla plata. Pa, mislim, eto, jako glupo je bilo da kažu da si kažnjen, pa evo, kao da ćemo večeras. Ne znam da, šta je, mislim, to je vrlo brzo, to s toga sam dobio otkaz, ali ovaj, dalje je to bilo... sastavni deo te ceremonije. Svega toga ne znam, ali jako je ružno iskustvo, jer ono, stvarno se osjećaš, pogotovo to naš, ono, i u toj Rusiji, u Sankt Petersburgu, živiš u nekom, to jest do zgrade dolaziš kroz neki prolaz, kroz neki mrak, stalno je neka bljuzgavica, ne osjećaš se posle, pogotovo posle toga se ne osjećaš sigurno ni malo, ja pogotovo kad još plus kad imaš 21 godinu samo, tako da... Pri tome, ja što sam doživio, one ruske zgrade, brate, imaš ono jedna vrata pa uđeš, pa onda imaš onog čuvara tamo, pa imaš druga vrata, pa onda tek dolaziš tamo negde do onaj face control, ne možeš ući u zgradu bre, kao da ulaziš u NASA. Moguće, ja nisam, ja sam u sve da se živeo su bile neke ono regularne, ovaj, ali sve je bilo onako nekim čoškovima, moguće da su tu ima isto, da su vodili računa dosta kao ovaj, obezbeđenju. Svaka zgrada ima svog špijuna, bre. Da, ili da. Cinkara, sredi dole na vratima i stavati pa komunizam, bre. Jest, to jest, sigurno. Verovatno je bilo. Su imali rezervni ključ i došli, pokupili lepo urednosko. Ja sam, ono, znaš, ne možeš ni na koga da upireš prstom, ali prilično sam siguran nešto. Kao oni uzimaju neke otiske, nešto, ali mislim, naravno, nikad to se ne tišta. Pogotovo ti u Rusiji. Ma, jok. To je, podsjeća me na ove, na šta su radili ovi u Iranu, to si čuo, vjerojatno, oni su lepili onaj logo za sebe dok su igrali. Bilo je njih par ovde koji su dolazili na tekmu, dolaze na tekmu, a znaš kako se ide tamo. Znači, ti sletiš u Iran i oni te odmah iz aviona vode na utakmicu. Da, nisam. Steva Milošević je ušao na kraju druge četvrtine ovaj, na teren. I, ali ovo je dobio u slučajnici, tako neka tako, priča. Tako, pred utakmicu. Da, i onda guraš u gaće i izađeš, tako igraš sa lovom, ko zna. Da. Da li ćeš je naći kad se vratiš u slučajnici. Da, pa naravno. Da. Tako da, znaš, ti... Ne, jeste, i Rusija bila, ja znam i neke momke koji su igrali tamo, a ovaj, naravno za mnogo veće ugovore, pa se dogovore za 30% unapred na šta je to bilo, da, kao da obješ unapred avans neki, i tako, bukvalno ti tako donesu. A u futbalu isto, jer sam i te momke znao koji su igrali futbal, to tamo je tek bilo na onom mnogo većem nivou, ovaj... premije, oni imaju te ozbiljne premije, naš. Tu je već džakče. Ma da, to nije normalno. Treba to preneti, znaš ono kao, kako preneti kući? Pa da, mislim, to moraš, druga, mora odmah banka, nešto, neko odmah napriš u sadnice, samo da je radnim danom preko dana. Havarija. Posle Grčke ti si u Vožu se vraćaš, tako? Jeste, ja se vraćam u Vojvodinu, i to je isto jedan, to je stvari jedan dobar potez, da ja se vraćam i u našu košarku i maltene krećem, eto kažeš onako, iz početka i u jednu jako dobru ekipu momaka i dobar tim, klub, dobar, stabilan, bare te prve dve godine i uz trenera koji je onako tražio ozbiljno, Velimir Gašić. A, Gaš. Koji je tražio jednu ozbiljnu posvećenost ovaj, treningu, pogotovo fizičku, mislim im to iziskuje i mentalno, naravno, ali ovaj, da je on stvarno od mene ovaj, izvlačio maksimum i dao mi šansu, što je najvažnije. Naš. Jesam ja ono bio jako često na tapetu, ali ja sam igrao i to je meni bilo najvažnije, tako da sve ovo ostalo ovaj, i to fizičko, pogotovo neko mentalno, ovaj, mentalne igre su, morao sam da je preguram, ovaj, ali tad mi to vjerojatno nije bilo toliko interesantno, a sad shvatam da je to jedna odlična stvar, da ti stvarno preguraš jedno i ozbiljne fizičke naporne treninge. Mi isto nismo igrali prve godine Evropu, samo Jadransku, koja je bila dobro baš takmičenje, i onda smo imali puno vremena da treniramo, cele nedelje smo se spremali, tako da ovaj, i od te ekipe imam jako puno ovaj, ostalo momaka i drugara s kojima se dan danas čujem, i jako je dobar tim bio. Mi smo stvarno imali dobar tim. Ko je bio u ekipi? Na playmakeru je bio Nuti Bogdanović, Milenko Tepić, Bata Bošnjak, Felix Kojadinović, Milan Dozet, Ivan Ivanović, koji je moj jedan jako dobar rus, kojim se najviše družio, Šćekić,
Golubović, isto jako mlad. Čekaj, Tepa i Golub su tad kao klinci. Klinci, da. Da, kao klinci. Golub, mislim, Golub je danas stari, ali 18 i 19. Tepa je, mislim, 18 godina. Ovaj, tako da, da, onda došli Smiljan Pavić, onaj Slovenac, valjda nisam nekog, sigurno ja sam rekao sam da propustio, ali jedna, Vanja Plisnić, može, ako ne, Vanja Zemo Plisnić, jeste. Tako da je baš jedna dobra ekipa i grupa momaka fenomenalnih, tako da, da ovaj, odlično, mi baš pamtim po lepom i ceo uopšte taj period u Novom Sadu, ovaj, pogotovo posle povratka iz Rusije i svega ostalog toga, ono, blizu si Latino kuće, Novi Sad, jako lep grad, ja sam stvarno uživo tamo. Neka anegdotica? Posle doze tu, verujem da je bilo. I poslednje vreme dozet nam je ovaj spominje se kroz sve razgovore. Joj, da, možda ću ajde Šega da se setim. Šega je neka bila da, sigurno. Ne, ima, znam da Pancović pričao, njega ja nisam ono poznavao, oni su bili malo kao stariji, ja ga pre nisam toliko poznavao, ali možda ću se setiti, ne mogu sad te anegdote, jako mi usputno. Ono, više sam on i Ivan Ivanović su se onako družili i pamtim ih po tom humoru, ali ovaj, ne mogu sad seti neke baš specifične, ali možda ću kasnije. S obzirom da zna ljude da otera u ludake sa zajebancijama, da, ovaj, da, pretpostavljam. Ja sam više od Ivana Ivanovića, od njega sam više nastradao i znao da mi onako promeni brojeve telefona i da me cima porukama po ceo dan. To mu je bila jedna od omiljenih fora da sam nekoliko puta naseo. Si davao neki lažni intervju? Nisam, ali se predstavljao kao neka devojka koje ja poznajem, znaš, to ću ti samo reći, nije ovaj, ošte, ali isto jedan moj jako dobar drugar i s njim sam, pored Milana, ne viđam ga puno dozeta, ali sa Ivan Ivanović sam u kontaktu i dan danas. Čovječe, šta mladi igrač sve mora da prođe? Da. Kad ih uhvate tako u mašinu, ne puštaju. A što je s neke strane i dobro, sad opet tu je isto. Najvažnije je kakav sam ja u tom trenutku karakter i da li ja to prihvatam. Meni je to bilo super. Ja sam to prihvatio kako treba i valjda se to njima još više svidelo i onda naš mora, ali važno je da i oni prihvate. Što bi rekao Žigara, treba da znaš da primiš tako i da daš. To je lepo. I onda nemaš problema. To je najbolja definicija. Da, lepo je čak objasnjava. Treba da znaš da, kako rekao, da daš i da primiš. Da, tako da, da, tu carski. Kad je bila Bosna? To je bilo posle Voše ili? Da, posle. Ja sam 3 godine proveo u Vojvodini i onda je, nažalost, isto i tamo su krenuli ozbiljni finansijski problemi. Tu posljednju godinu smo ono nešto stalno, treću stalno i štrajkuješ i boriš se za neke ono pare, da li je tu nešto bilo vezano za NIS, ne znam, Srbija Gas, ko nam je već bio sponsor. Nažalost, i tu su ono je bilo tih problema i dolazi onda Vojvodina. Jedna godina sledeća, to i gde mi je onako bilo isto, malo onako posle Novog Sada, gde mi je ovako bilo lepo jer sam blizu kući, jedino taj malo prelaz u Sarajevo, ali idem zajedno sa Ivanom Ivanovićem i još nekim momcima koje već poznajemo od ranije u isti tim. Trener je? Krenuo je jedan momak iz Sarajeva, baš Abaz, ali je smenjen posle vrlo brzo. Da, Alen Abaz. Posle nekoliko kola i dolazi Vlada Vukojičić. I i mi u tog trenutka stvarno krećemo da igramo baš dobro i ja sam imao onako individualno možda jedno najlepših najboljih sezona svojih, tako da pamtim stvarno po lepo. Čekaj, i tamo je neka frka bila. Jeste. Sa novcem, ili tako? To je jedini klub gde ja nisam uspeo da na kraju naplatim sve to što sam zaradio. Svuda to i Vojvodine i posle Olimpija, gde god sam bio, je to bilo problema, ali to je jedini klub gde nisam uspio, jer je krenulo baš loše sledeće godine, a mnogo je bilo dugovanje od ostalih igrača i pre mene. I Bosna su u jednom trenutku ugasila posle godinu, dve, tri, i u smislu da je promenila ime i znaš kako to sad rade, ne znam, ja sam promene samo jednu firmu otprilike i dugovanja se zaborave otprilike. Dakle, ali
ovako je bilo, košarkaški je bilo super. Nažalost, nismo uzeli titulu koju smo trebali, jer smo tačno pre kraja onako nekako odigrali loše, ali ovaj, u ABA ligi, kažem, jedna moja individualnost, sasvim dobra sezona. Ovaj, gde ja na osnovu toga i prelazim u Olimpiju, već se dogovaram i par meseci ranije, ovaj, odlazim sledeće godine. Podsjeti me za Sarajevo, je li ta godina kada je bila neka frka u nekom izlasku noćnom? Ne, nije sam. To sam nekom je rekao, ovaj, a nekako ne mogu da nabodem neko ko je bio u tom momentu tamo šta se izdešavalo. Ne, ja ne sjećam se, nisam imao, čak baš sam imao ovaj, lepo iskustvo tamo u izlasku ovaj, i uživo sam. Lepo je Sarajevo, mogu ti reći. Da. Treba ga upoznati. Znači, treba ga upoznati. Mi uvek vratno dolazimo oni s nekim predrasudama, ali ga treba upoznati. Stvarno su ovaj, i navijači ovaj, koji jako vole košarku. Barem je tato bilo. Tako da pamtim po lepom. Znači, pune hale i... Ovaj... Te najbolje ćevap u Sarajevo. Meni se najviše svidelo ćevabdžinica Mrkva. Mrkva? Da. Ima, na baš čači su oni čuve, Bože, sad će mi stade mozak. Ja sam zapamtio tu da mi nekako bilo najbolje. Vratno će ove Sarajlije da se napišuju na ljete. Vidjet ćemo sad, ostavite. Šta priča? Sad ćemo da vidimo ovaj, prašit ćemo dole u komentarima da nam kažu gde su najbolje ćevapi u Sarajevu. Da, sigurno. Zato što sam ja jeo, išao sam futbalerno i kako. Je li tako? On ima svoju. Ima neko da drži. Na baš čaršije, Bože, baš sa, ovaj, bio sa Abazom i on kaže, ne, tu petica je top. Petica, da. Tako da, je, i onda sam stvarno otišao sutradan u peticu. Nisam, ja nisam ali komplikovan. Ali pita u Bosni. Da, sve to je, ja nisam komplikovan oko toga, ja sam obožavam jedno i drugo i ja sam svuda jeo, ali nešto meni je ostalo da ne znam zbog čega, smo mi jedno vreme se tamo stalno išli u Mrku, eto, to je... Ovaj... Pazi, pita u Bosni. Da. To je nešto, ono što sam... Na kraju sam ušao i ono kad sam video kako seko, daj kilu. Da. Znaš ti kako... Oni kažu zeznuto. Pita, nije, nije burek, ali... Zeznuto je to, ovaj, i tu možeš budeš pažljiv to, kažeš šta je burek, a šta da, je... Da. Vidio sam kako piše dole, čitaš tako kako je napisao. To zameraju ozbiljno, oni ozbiljno zameraju za to. Vrhunska, ja slađu nisam, ono... Da. Znaš, ovo, obično kad poješ, pa imaš ono, podriguješ meso, ovamo, tamo, posle onog... Mislim, bilo mi krivo što sam uzeo samo kilo, što sam uzmem još... vrhunski, preporuka moja je odavde iz Beograda. Da, sigurno. To ko vodi u Sarajevo, znači ćevapi, peticu. Ali se tako je, raspitajte se dobro. Da. U stvari, pitajte lokalce, najbolje da pitajte lokalce, oni će vam dati upute, što bi se rekla. Abaz je baš jedan ko sigurno zna. Dobro, sećam se baš da nam i on govorio, pazite, kad smo tek došli, fazonu, nemoj da jedete svuda, znam da je poznao, ali kao nemoj da jedete svuda i pita i ćevap. Pita je bomba. Jeste. Bomba. Slovenija, dobra. To ti je onako, gledajući bar po ovim trofejima i svemu tome, tu si ti, što bi se reklo, krenuo da kupiš te trofeje u svoju vetrinicu. Inače, izvini, ne znaš koliko trofeja imaš u karijeri? Mogu brzinski da ovo je... U Belgiji je samo, znači računam samo kup i prvenstva, je 19 za 12 godina, ovde je znači 20 krka, kup 21, eto, i Bosna kup, eto, 22 trofeja. Nešto sam ja malo više. To je ako računam samo kup, imaš one neke super kupove, mislim to je ona jedna utakmica, to ne računam, ali baš kup takmičenje i prvenstvo. I ove lične nagrade i to. Izvini, imam sa Krkom jedno najljepših stvarno FIBA. Sa Krkom FIBA ovaj je ovo takmičenje koje je danas... FIBA ja nešto što sam gledao, računao oko 30-ica. A to su vratno s ovim super kupovima. To je sa tim super kupovima. I sa Krkom smo mi taj osvojili. Na početku sezone odigraš taj meč, ali vratno sa tim. Pa sad ovako, ti si najtrofejniji moj gost.
Nikog nisam imao sa preko 300 evra. To je svako pohvalno, skidamo kapu, što bi se ovo, reklo. Ne znam šta da kažem, bolje da, da i ništa i da ne kažem. Svaka ti čast, da, vidiš, svaka hvala. Čast. Karijera za, za svaku pohvalu. Da, jest, jest. Ali jest, Slovenija jasno. Je ti, prvo Olimpija, ali tako? Da. Olimpija, ali opet Olimpija, ti upadaš i oni neku muku muče. Neverovatno. Oni, evo sad su malo stali na noge sa fuzijom ovom, ali da. Kod njih je uvijek neko... Daj neki ekipu problem. Za Euroligu i onda završe, ono, Bože, sad čuje. E, tako i kod nas se desilo. Ja sam mislio da će to meni biti, pogotovo prelaziš kao i na viši nivo, što je meni najveći želja bila, igraš Euroligu, odlaziš u Sloveniju da misliš isto da više nećeš morati da razmišljaš o, o novcu i o tome da li si plaćen ili nekoliko kasni. Međutim, tamo ispada u tom smislu možda i najgora ovaj godina. Zašto? Zato što smo mi imali jedan tim koji je trebalo da bude i da se bori tako nepredstavljeno da osvojimo ABA ligu i ja stvarno mislim da je to jedan od timova s kojim se igra kao sa najtalentovanijim igračima, ubedljivo. Zašto? Zato što si imao od playmakera Vladu Ilijevskog, od šutera Ožbolta, Klobučara, Matt Walsh, koga mnogo ljudi zna, on je malo, ljudi malo zna, bio je jedan od najboljih strelaca Euroligi u tom trenutku je igrao, jako dobar napadač, imaš Slokara, imaš Vidmara, imaš Golubovića, Nemanja Aleksandrov, znači da, stvarno da, jedna da, ovaj, ekipa koja je ono sa mnogo talenta, igrača koji su već u tom trenutku imali ozbiljne trofeje i naravno Sani Bećirović, izvinim, zaboravim, koga, za koga smatram isto da je jedan od najtalentovanijih igrača s kojima sam ikada igrao i najboljih. Tako da kreneš, sve zavisi nažalost i te financije od Euroligi, kako prođeš tamo. Mi smo se nekako kasno spojili, par igrača tih boljih i starih, iskusnijih je došlo malo kasnije. I jako smo loše krenuli u Euroligi, gde vrlo brzo i ispadamo i tu sve staje u smislu financija i sponzorstva. Bukvalno. Znači, dve i po plate ili tako nešto. Nažalost, igrači počinju da odlaze, rasipa se tim, neki su bili čak i, ja mislim, pozajmice kao Vidmar iz Fenerbahče ili tako negde. I od onoga što je bilo zamišljeno, da smo mi jako dobro bili u Jadranskoj ligi u početku, mi smo čak i dogurali na Final Four te godine, ali već od nove godine si ti menjao igrače koji su bili kao zamišljeni kao okosnica tima i naravno svi smo bili generalno nezadovoljni zbog tih financija. Samo ću ti reći evo, da je došao jedan trenutak gde meni gase struju u stanu. Gde nije plaćeno prvo to. A izvini, pre toga me već dolazi gazda stana i kaže nije mi plaćeno nekoliko, moraš da odeš u nekom periodu narednom. A posle toga se dešava da me prebacuju drugi stan gde gasi mi se struje. Ja sam rešio to jednom truku dogovor s mojim agentom da ja ostanem do kraja, nisam teo da idem. Je, eto, možda i nisam imao adekvatnu neku ponudu, ali ajde, kao, imao sam šansu da igram i da probaćemo to na kraju, da kako tako, ali već meni, ono, ja već treći, četvrti klub mi se dešava da ja štrajkujem, mislim, znaš, ono, stalno neki sastanci, stalno neki dogovori, obećanja, ovaj, i u jednom trenutku već dolazi, kažem ti, gase struju i ja dolazim do trenera i kažem, ja nemam više opcije, stvarno, ja u tom trenutku više, znaš, nešto što sam to kupio neki svoj stan, ja više nemam. Da li je moguće? Ja rekao, ako se ovo ne reši, ja stvarno moram da idem. Znaš, stvarno ne želim da dajem na to neke svoje pare i da me opet isteruju. Međutim, ne znam kako se to završi, mi izguramo sezonu i kakva je bila situacija sa igračima, hoću ti kažem, ti dočaram da ja na Final Fouru ulazim i čuvam četvorku. Mi nismo imali igrača. Ja ulazim i čuvam četvorku. Pazi, igramo Final Four, ja, to je one godine kad je Partizan osvojio Kecman, kad je dao o tablu košane. Mi igramo sa Cibonom. Tako da, nažalost, to ispada. Sve gubimo i finale od Krke. 3-2 čak i to bilo onako jedva, ali gubimo jedna jako razočaravajuća sezona u svakom pogledu. Paziti, sad,
praviš ekipu za Euroligu, sve osvojaš kao idemo ABA liga i onda ti gasi struju, da ti ono, bukvalno samo da se pokupiš i ideš kući. Pa, znaš, to je, tu je bilo, ja stvarno nisam hteo, hteo sam da ostanem do kraja jer su neki bili momci. Bilo mi i tamo ovako lepo jer sam isto grupa momaka je bila odlična i Ljubljana mi je jako prijela, ali baš više ne vidiš ono u jednom trenutku smisla. Ja već tu imam 26-27 godina, ono, nisam, mislim, tad u tom trenutku misliš otkud znam koliko ću igrati i koliko je naša. Da. Očekuješ da ti se sve nešto, a i prethodni klubovi ti duguju. Tako da jedna, kao što rekao, jedna razočaravajuća sezona koja je, ali eto, posle toga se sve, na primjer, izokrenulo. Grka sledeću godinu, je li tako? Jeste. Kod Gileta, kod Gileta trenera. Tako je. Gile koji, spojili ste se, Belog se spojio posle, u Novo mesto. Tako je, posle 10 godina i mogu slobodno da kažem da sam u tom nekom smislu ja njemu jako zahvalan i na neki način dužan, zato što je preuzeo neku odgovornost na sebi, do igrača koga je, kažeš, on sa Krkom pobedio pre toga, znači dovodiš ti igrača iz protivničke ekipe koga si pobedio, uzimaš na sebe odgovornost da ideš kao šampion, igraš tu FIBA ligu koja je bila interesantna i to je sezona i u igračkom i timskom gde se sve potrefilo kako treba. To je neverovatno. Imao si skup igrača pomešanih od mladih, to je tad se pojavili Edo Murić i Zoki Dragić, jako talentovani igrači koji je isto Gile nekako uspeo da povuče sa sobom, od nekih starijih, jako iskusnih. I to je sezona gde, znaš, ono, nemaš nijedan nikakav incident na van terena ili da imaš nekog stranca koji pravi problem. Mi smo samo, ja se sećam, razmišljali o taktici i igri. Toliko smo bili, toliko je svako znao šta treba da radi, da smo se samo time bavili, a ja Gileta smatram u tome jednim od najboljih trenera s kojima sam ja radio, stvarno. Tako da, i to se na kraju pokazalo da mi smo i otišli na Final Four, Jadranske uzeli FIBA, koja uopšte na tom Final Fouru ni malo lagana nije bila, ozbiljne ekipe su bile i uzimamo titulu u ovome, tako da i svi smo se onako posle toga otišli na neki veći nivo i napravili još bolje možda karijere. I šta ti je kad dođeš u klub gde je ovaj plata nekasni? Eto. Kad ne moraš razmišljati, dođe se neko izbaci iz stana, kad će plata? A samo je to, što je meni dosta značilo, pošto kad sam otišao, samo je to, sve okolo u Krki, nije to toliko nešto preterano organizovao, ali znaš da je plata svakog prvog i ovo sve ostalo, prilagodit ću se, nema problema. Da li treniramo u nekoj drugoj hali, da li je hladno, da li je, znaš, da li je blizu, da li je daleko, nema problema, ali i kažem ti, tako se selekcija igrača tako napravljena, znaš, kad se sve potrefilo nekako idealno i zato da smo napravili tako dva lepa uspeha, sigurno za Krku isto je istorijski taj uzimanje to FIBA lige je ono, lepa stvar baš. Kad sam pričao sa Sekulićem, selektorom Slovenije, i on kaže da je Gile tad doneo neku novinu u Sloveniju, to jest zapravo u našu košarku. I ti ga znaš od pre, kad je bio u Beovuku, kad te trenirao, i tu se susrećeš s njim kad se on vraća iz NBA, je li tako? On je već pre toga došao, on je vodio Olimpiju, pa je onda, on se vratio prvo Olimpiju, kad sam bio u Bosni. On je tu bio tad, a onda je prešao u Krku. Šta je po tebi to poznaješ ga iz prethodnog perioda i to posle Amerike, ta njegova promjena i način gledanja na košarku? Meni čak i nije tolika bila promjena, jer sam ga ja znao i u tim mlađim kategorijama kako je i tad radio. I znam koliko je polago vremena na prvo i na taktičke zamisli, ali i na ta tehničke stvari. Ja sam s njim proveo ne znam koliko individualno, on je bio nama i u reprezentaciji mlađoj toj kadetskoj, isto trener, i toliko sam vremena proveo sa njim na tim osnovnim stvarima, fundamentalnim, i znam koliko voli, koliko je posvećen bio košarci, a onda u jednom trenutku i na tim taktičkim stvarima na koje ja mislim
naravno ti možeš danas, ali on se prilagođavao i olakšavao nama, u krajnjem slučaju, što je najvažnije, da tebi kao igraču olakša kako da igraš protiv nekog i odbrambeno i, na, i, ovaj, i napadački. Tako da, da sam ja nešto vidio, neki ozbiljan uticaj Amerike, ne znam, nisam tad ni mnogo možda i poznavao, ali u ovom smislu, jer sam i pored toga sedeo sa njim van, koliko smo se bavili, pričali o tome, ovaj, znam koliko voli taj način ovaj, komunikacije, igranja košarke, znaš, polaže na to. Si, koliko je bitno, čoveče, kad dođeš u ekipu gde imaš trenera koji zna da te iskoristi, da tvoj potencijal. Ja, sve, naši starije i one bili su neki iskusni, Simon Petro je bio već u nekim godinama i njega je maksimalno iskoristio. Znaš, kažem ti, baš se i potrefila se ta hemija da naš nije bilo ni neke sujete, da stranac samo jedan vrhunski momak, tako da baš se naš nekako sve nacrtalo kako treba. Carski. E, a ima jedna samo, izvini što te, pošto Đileta, pošto smo se mi ovako družili, period taj između Olimpije i Krke, to leto, sam ja bio ovdje i onako smo često sedeli u jednom kafiću, svi onako zajedno, čak i Milutin. U tom trenutku kada meni javljaju da ja prelazim u Krku, Đile sedi ovako ispred mene. Meni stiže poruka da on meni ništa ni ne govori. Ajke. Ništa mi ne priča. Ja ovako otvaram poruka i kaže, o, Krka ima, on ovako sedi. Pa rekao, no, da li na, šta, ništa, kao sine, o čemu pričaš? Tako da, ja, to je isto bio kakav je on tip. I kažem, stvarno čovjek sam... Čovjek te doveo u ekipu, a da ti nije ni rekao. Da. Preko. E, a sada ovako, ti ideš u Belgiju posle Krke, posle uspešne sezone, mislim, fantastične sezone, osvojili ste sve, mislim, sve Maba Ligi, ali tako, ovo ste sve uzeli što je moglo da se uzme. Da li ti je ikad palo na pamet kroz karijeru da ćeš u nekom klubu da se zadržiš 12 godina? Da li si uopšte, znaš ono, kao klinci maštaš, na primjer, ja sam maštao i voleo sam ono, da u nekom klubu igram ceo život. Nije se desilo, ali opet negde provedeš godinu, dve, tri, ti si, brate, 12. Jeste. Ni sekund, naravno, nisam pomislio da će tako da se završi. Pogotovo, ovo je jedna vrlo interesantna priča zašto je važna, da li je to sreća, da li je to karma, ne znam. Ali ja sam bukvalno, pošto je počeo drugi trener sa nama u tom Oostendeu, u Belgiji, gde mi krećemo jako loše, svi kao tim isto su neke povrede bile, baš krećemo ispod očekivanja. Menja se trener, ja već čujem kako sam otpušten. To tek posle saznaš da je čak stvarno bilo jako blizu, između počinja se priča, ali naš, ne znaš, još uvijek dolazi Dario Đerđa s kojim sam proveo ostali 12 godina tamo zajedno. Ja se sećam, Mile, prva i druga utakmica njegova, kako on tek došao, ja bukvalno ne znam da driblam loptu. Znači, ja sam zaboravio sve od košarke što znam. Ja se sećam kako meni lopta jednom ili dva puta u polu kontri, da mi čak i ne znam da li mi iko napada, ispada. Znači, ništa, sve, toliko smo ušli u loš ritam, kao ekipa, igrali loše, da smo svi bili katastrofa, ja kažem ti. I prvi neki moment, eto, dolazi on, menja par samo nekih stvari, imali smo, ja mislim, i neku pauzu između tega, ili smo Eurocup, menja samo neki način treninga, vraćaju se neki igrači, insistira na mnogo više timskoj igri, već posle druge utakmice, ja igram jako dobro, ceo tim igra dobro i mi vezujemo 12-13 pobjeda. I sad ću ti kažem, znači, posle 3. 4. meseca decembar i to je prva godina gde sam ja na ivici otkaza i vjerojatno vrlo brzo bi bio da možda se nije promenio trener do toga da ja ostajem 12 godina zajedno sa njim i osvajamo sve to što osvajamo, a i to, mislim, sad na kraju mi to i nego, znaš, to je neki niz i nešto što smo i on prvi, ceo taj klub napravio, a tako je bilo
blizu da, da ti ja... Pazi, ovamo gde si sve bio, kako se stvari izdešavale od Rusije do, šta si rekao, Grčka, pa ovamo držina da je da. Olimpija, da te ono teraju iz gajbe, nema struje, gasiti struju, nema para, do ovamo gde je isto... Na granici si da te upakuju, da ideš kući. Pa kažem ti, ja posle saznam, kad se sve to završilo, ostalo mi krenuli igramo, ja posle saznam da je bilo blizu. Znaš, stvarno, da su oni već krenuli da se raspituju, ali ono što su radili u tom, pretpostavljam, uradili dobro, da su verovali njemu, da je on rekao, verovatno, hoću da zadržim ceo tim koji poznajem igrače, verovatno od ranije, on je jako posvećen, zna se, radi jako dobro svoj posao u smislu skautinga i igrača i selekcije igrača. Vratno je znao da može iskoristiti i tu nam se jedan se povrede se vratio jedan jako važan igrač, on je Matt Lugeski koji je posle napravio fenomenalnu karijeru. Ovaj, iz toga napravio nešto i on, poslušali su njega, verovali mu to i eto, sve mu se ovaj, vratilo, a i meni. Ali opet, pazi, to je sve do trenera, znači. On pa, je video gde šta nešto ja ima, verujem, znao ja da sklopi. Pogotovo jer se to nastavilo, znaš, taj period osvajanja dobrih igara, 12 godina za redom si ti u nekoj državi šampion, znaš, ma koliko da si dobar ili da misle da imaš kao veći budžet, opet treba uraditi, znaš, a nije čak tako ni bilo. Pa da vidi, jedne godine možeš, ono što bi se reklo, da iznenadiš, ali 12... Pa, sigurno. Teško. Koliko ti je pomogao, ti zatičeš gore zapravo Vesu Petrovića, ali tako? Jeste. Koliko ti je pomogao ovaj, njegov boravak gore i da te dočeka i da te uputi u sve to? Pa, znaš šta, toliko mi je da smo mi dan danas ostali prijatelji, eto to je nešto što bi volio prvo da kažem, i cela njegova porodica i dečica su mi jako dragi. Jako mi je pomogao zato što od prvo provođenja vremena sa njim van terena, drugo na upoznavanje sa svim ostalim kulturološkim stvarima u Belgije, do ostale grupe ljudi koje već poznavo, koji žive tamo nevezano za sport i košarku, koji se bavili nekim drugim stvarima, koji su dan danas isto ostali moji drugari jako dobri. I to je nešto što ja naš najviše pamtim. A Vesa je neko ko je stvarno jedan momak koji insistira na tome i provođenju vremena i voli to da radi, i voli da pomogne. On je čak meni kad sam ja potpisao tek ugovor, pozvao na kafu u Beogradu, mi smo seli pre toga da je on meni malo objasnio tu situaciju koju se ja na kraju ispod loši, malo nisam otpušten, da mi je naglasio da kod njih se statistika je jako važna. Znaš, gledaju strance tako da ovde, što ovaj trener Đerđa naravno promenio, nije bilo važno toliko. Znači, oni su stvarno gledali svi po brojima to. A meni kad kažeš, moraš da daš danas 15 poena i da imaš 6-7 asistencija, ja sam sigurno 0 poena. Možda izborim tih asistencija sigurno, ali 0 poena je sigurno ako mi kažeš da moraš daš 15. Koliko, ali vi, to je jebote isto i psihološki, znaš, možda utiče na čoveka kad je nešto podmoranje. Pa da, ali ja mislim sve što je podmoranje, to je loše. Pa da, a nisi taj tip, nisi skore, nikad nisi bio, nisi nikad na taj način igrao, znaš, zavisio si dosta od saigrača, prva ti uvijek bila, je moja bila kao playmakera, kako da razigram druge, a ne sebe. Tako da, to je bilo nešto što, sećam se, mi prvo rekao, i da se vrati njega. Tako da sve ostalo posle pamtim stvarno kao po jednom fenomenalnom druženju, jako puno provedenog vremena kod njega, u njegovom stanu, kući i sa tim ostalim drugarima, nove godine, slave, fenomenalno jedno druženje. I žao mi je što je ostao samo 3 godine sa mnom, što je završio karijeru. Pa dobro, vidi. Kad se on penzionisao? Mislim da je 14. Ako... Imao je 35-36. Pa dobro, vidi, to su ozbiljne ovaj... Da, jeste. S obzirom na njegov način rada. Tako je. Baš je ode, kad je bio ovaj priča, koliko je morao da trenira da bi ostao u kondiciji. Jer... Da. To je jedan definitivno od najjačih ljudi koje sam ja isto ušao u kontakt. Definitivno. I on je znao, pogotovo zbog tim sportima koji se bavio pre borilačkim ili kao, on jako dobro znao koristi tuđe telo. Ja, što je jak bio, što je znao da koristi jako dobro to.
Imao sam ove prilike, igrali smo zajedno, znam koliko je jak i koliko boli kad udariš u njega, ali ne on kad te udari. Ne, tik u njega, tako je. Majko mila. A pazi ovo, hit ovde, ja mislim da je to čak i viralno postalo, ovo je njegova priča za belgijski kup. Aj sad tvoje iskustvo, ti dolaziš posle, kapiram da te uputio kako da, je šta funkcioniše. Da, srećom, to je nije bilo više tad. Nije bilo po broju, da, kad sam ja došao, to je ukinuto po broju stranaca, ta opcija. Ali je bilo, ako igraš, ali su održali, ako igraš protiv drugoligaša, onda krećeš sa -5, a ako ideš drugoligaš, -10. Oni su po tome su onda, znači nisu 5 poena po igraču, po strancu, nego 5 po koja liga. Što je, veruj mi, mnogo znači. Vidi, on je to tako ovdje slatko ispričao. Suze su mi krenule, ali kaži ti, taj ovaj video je postao toliko viralan da... Da, video sam ja, sam to slušao. Plakanje sveha. Mislim, ja sam to i prvi put i uživo njega čuo kako to priča. Kažem ti, srećom, ali veruj mi, znaš kako se uvek namesti. Sad smo, ja mislim, za nje i prve dve, posljednje dve godine smo igrali protiv drugoligaša i onda naravno odeš u neku isto tako školsku salu gde oni naravno tu nemaju normalne uslove i krećeš sa -10, sa 10-0 za njih. I naravno stavljaju prve dve trojke, napaljeni, i krećeš sa 16-0. Koliko god da si ti dobar, mislim, znaš, ko je to osjećaj? Odmah neko, znaš, ono, možda Amer neki dođe, gde sad igram, prva lopta u ruke, ono, naš iz kontra, i krećeš sa 16-0. To sad se desilo, tačno pamtim taj oči, setio sam se momentalno vese i tog osjećaja 25-0 krećeš, mislim, kako? A ovi su drugoligaši, pa ti na kraju pobediš ti, ali 20 razlike, ali trebaš da... Vidiš ta pravila, ko je to izmislio? Ne znam zašto to radi. To je stvarno... Ne znam zašto to radi. Ja razumijem da ti hoćeš nekome malo da ono kao pomogneš, poguraš, ali ja mislim da to u sportu ne bi trebalo da bude, sport bi trebalo da bude fair. Damo mu 20 fore. Evo 20 fore pa da vidimo gde smo. Da. To je ono baš haos. Jeste. Ovde sam dobio instrukcije, kad smo već kod ovog, spominjao si biciklistu, o kojem biciklisti je zapravo reč, daj reci nam ime i s kim su te mešali? Mogu isto da počnem sa drugoj stvari koja je prvo što je interesantno, da su mene prvo ovde mešali u Srbiji sa Milanom Gurovićem, ne znam da li to znaš koliko često. Sa Gurkicu? Ne bi verao. Meni su to u Novom Sadu kad sam igrao dešavalo svake nedelje. To čak baš da pomešaju, da onako počinju da pričaju, to je bilo, ja sam došao 2005. pogotovo oni, to je bilo evropsko prvenstvo, pa su oni kiksali, naša reprezentacija, naš do toliko da su davali pravo da nešto ti ono dobacuju. Stvarno su me mešali, još sam tad sam imao kosu. Ej, ja sad eto odlazim u Belgiju, gde posle par godina naravno se šišam i, što bi rekao Gili, izgubio sam bitku i neka četvrta, peta, šesta godina, ljudi mi se u kafiću onako javljaju i kao, znaš, ono, Tom Bonen se zove taj tip. Ja nemam pojma, naravno, u tom trenutku ko je on. Naravno, googlam i oni mi u tom trenutku pitaš, ono, zezaš se, ko je to? To je neki njihov ozbiljan biciklista koji čak i ima samoratno tamo nekih različitih rangova i trka, ali on je u nekom trenutku bio svetski šampion. I poznat, ozbiljno poznat, i to je konstantno da ja polako sedam, da dođe do jednog trenutka da ja u Ostendeu ulazim u jedan kafić koji sam često dolazio, ili bar u stvari, i u tom trenutku je neka kao karaoke večer. I onako puno, ja sam došao nekom da se javim, nisam i teo da ostanem dugo, ali kako momak drži mikrofon i peva, ja ga čujem kako nešto, toliko sam bar naučio tog flamanskog, kao enoga Tom Bonen, znaš, i svi se okreću i kao, i kreće urlanje, a on pritom ima i neku pesmu kad je to svojio.
I oni kreću da pevaju pesme. Ja, naravno, sve ono cool, ali to traje, razumeš, nije ono, znaš, malo su popili, vi, znaš, ne puštaju brzo, ta euforija, i kreću da pevaju, to je neka, onako, polu neki, onako, brza neka pesma, ritam, Tomek je, nešto je vezano tako kad je osvojio, nije ni bitno. Uglavnom, počinju da pevaju, to javljaju se, ja ništa, ono, naravno, već vidim beži da postane napoljede, izlazim i završavam. Da. Do nekih situacija, da ne znam, baš kad je Milutin bio sa mnom, da su mi tražili autogram negde, da ne vjerujem da li bi uopšte znali, sad, i onda smo se zezali dalje zbog toga što je zbog, mislim da sam ovaj ili što igram košarku u Belgiji, ali na postendu da me jedino kao možeš da kao me znaju, mi se ovo dešava. Carski. Da ja, na primjer, ja poslije toga dolazim, vraćam se u Srbiju na neko leto, ovo ono, i sa njima baš sedim s Milutinom negde na moru. I baš posle tih dešavanja, nekih sad ovim prepoznavanjem mešanja sa biciklistom, i sedimo na terasi napolju, tip se penje, pritom pričam na telefon, momak se penje gore i ovako dok pričam, prekida me. Samo, ja kao, jesi ti Milan Gurović? Pa rekao, spuštam, on rekao, nisam, rekao, stvarno nisam, rekao. A on ne, stvarno, kao, on je ubeđen bio. Pritom se popeo na terasu našu, prekinuo me dok pričam da bi me pitao da li sam Miran Gulović. Ja ovako, ćelav, to pre par godina se dešava. I ja rekao, pa nisam. Rekao, izvini, molim te, rekao, zašto sam, rekao, on je tamo iz nekog mog kraja. Teo sam da se naš upoznamo, jer sam mislio da smo naš neka famija rođaci, neki daleki, ne znam, mislim, šta je uopšte. Ali onda sam rekao, Milutin, rekao, ja nemam više uopšte svoj identitet. Ovamo sam biciklista, ovde gurke, ili me mešaju. Tako da, jest, to je sa... Pritom, ja sam čak i za Milana možeš da kažeš da nešto možda primećujem, a taj momak je mršav, ćelav jeste, ali u njegove onako i čak i ne primećam nešto da stvarno ličim, ali ajde. Morat ću da googlam posle to da vidim kako izgleda taj gospodin. Da, vidjet ćeš, mislim, Tom Boren. Kad već spominjamo Milutina, kroz ovaj šalu ili kako, on uvek malo provlači ovaj belgijski spanulis. Da, ma jest. Pa ličiš, brate. Vlade, liči sad, kad smo već ovde na i Tom Bonen i Gurke, ili ima i na Spanulisa malo? Ne? Pa ja isto za Spanulisa ni malo. Mislim da to je se on možda zezo zbog i pozicije i malo tamo osvajanja nekih titula i neke načina koje sam igrao, pa to je tako ispola, što meni naravno imponuje ta fora. Kad smo kod ovih svih titula, to sam malo pre zaboravio da te... Koji bi izvojio, za koji bi od njih izvojio kao za najdražik? Od 30, teško je reći koji je najdražik. Da. Pa, znaš šta, sad kad bi... Meni je ta sa Krkom prva titula baš. Znaš, ja sa Olimpijom sam i sa Bostonom sam gubio ta finale i onda je bio malo loš osjećaj. Ta sa Krkom je bila nekako prva titula, baš titula šampionata, što se nekako valjda najviše računa. I ajde da izdvojim nju, ali zajedno mi je sa ta cijela sezona i FIBA, zato što da osvojiš jedno inostrano takmičenje je isto ono... jako lep osjećaj, znaš, bez obzira na kom je to nivou bilo, te ekipe uopšte nisu bile naivne, ali je bilo stvarno lepo da ti doguraš do kraja i uzmeš to, tako da ajde, izdvojit ću te dve. U Belgiji ih ima ih dosta, ali zbog ovog kraja i kako se završila ova poslednja moja, izdvojit ću tu zato što se to potrefilo kao moja poslednja utakmica tamo i na neki način oproštaj od svega onoga, od grada, kluba. Ja posle toga više nisam igrao zbog povrede, mi smo imali neku još par nekih utakmica u drugoj nekoj ligi, ali tu sam ja definitivno završio svoju karijeru. U velikom stilu. Da, kao nisam igrao, nažalost, samo sam ušao na kraju da se oprostim, ali
i može se reći stvarno, jer taj osjećaj i emocije su stvarno bile ispale nevjerovatne. Pa pazi, posle 12 godina kapiram da, ti, da ste onako, srasli je, zajedno jedni. Da, baš je bilo onako, i drugo je trajalo, i za mene je bilo nekako emotivno, da čak sam jedva i čekao da se završi, onako za njih par mjeseci, znaš da je možda kraj, svi ti prilaze, pitaju nešto tamo, ono, gde god odeš, pripremaju se nekako za to, i ja i onako stvarno sam, toliko je lepo bilo, ali sam i stvarno nekako ono odmorio posle toga, naš kraj, gotovo je, i ovaj, ali stvarno na najlepši mogući način. Reci mi ovo, je li u planu neko gore podizanje dresa, ili ima to, kako to funkcioniš? Ne znam za sad. Za sad ne znam. Nisu najavili? Kao jesu nešto, ali nisu teli ništa da mi konkretno govore kad, kako i šta. Za sad, eto, da je kostina tamo, ne znam. To će bude kao Đile. Nije ti se ošte da te potpisao. Samo dođi. Je bio neko duže gore od tebe? Jel se zna neki podatak, nešto, ili trofejnije u Belgiji? Od naših ili generalno pričaš? Pa ili od njihovih, bilo ko. S obzirom brojem trofeja, ne verujem da ih ima baš mnogo. Pa ne, čak ni Belgijanci, i ovi su se svi promenili, pa je vraćali se, ali mislim da ne. Možda nešto tamo onim prvim ranim početcima te ligi i tog kluba, ali mislim da ne. Mi smo oborili rekordi po uzastopnim titulama tamo, sigurno, tako da mislim da nema. Hvala, Alvera. Posle svega toga, je bi mogo da mi izdvojiš nekog najtežeg protivnika? Malo pre smo pričali pa o J.R. Holdenu. Pomenuli smo J.R. Holdena i Nikolu Otaševića kao sigurno neke koji su bili pogotovo u odbranbenom smislu. A bio je jedan što je bio u Zvezdi, ako sećaš sam ja pre njega, Joe Regland se zove playmaker. Mislim, znaš, sigurno bio je kratko. Ne znam da je celu sezonu bio u Zvezdi. Na primjer, par godina za redom sam protiv njega, ja kad sam u odbrani, to je i dalje bio i dodatno nešto inspirisan. Na primjer, to je bilo nešto gde sam ja jako teško mogu da pariram ni blizu koliko je bio imao širok spektar napadački, to je neverovatno bilo. I se tako potrefilo njega sad onako propamtim. Bili su mnogi, igrali smo protiv mnogo dobrih timova kao što je Valencia, potom Eurokupovima, Valencia, Unix, Sam Van Rossum koji je sad otišao s nekoj, inače Belgijanac, njega isto pamtim kao jako dobrog odbranbenog igrača, jako teškog za hendlovanje. Tako da bilo je mnogo mnogo igrača koji su prošli, sad sigurno sam još nekog zaboravio, setiću se možda da je bio, ali ovi su u tim ranijim fazama sigurno, mislim, Holden je ubedljivo neko jedan od najboljih igrača, plus naravno sam imao neke koje sam trenirao, kao što su i igrao protiv Vlado Ilijevski, jedan od playmakera koji je jako težak za čuvanje i praćenje ideja i jako talentovan igrač. Tako da... Neki od najtalentovanih su bili pored tebe? Koga bi izdvojio? Pa ja, kao što, eto, na mojim pozicijama, pored Ilijevskog, smatram za Sanija Bećirovića, za jednog isto talentovanog, ekstremno talentovanog igrača, kome su, nažalost, ja mislim, i povrede malo usporile celu karijeru, ali on je znao se. I ono što je jako interesantno, njega je, što volim da kažem, bilo ga je gledati lepo dok igra. Znaš, taj osjećaj, taj pas, ta nepredvidivost, to je neko što je ono, ima Nemanja Aleksandar, jedan on talentovanih igrača sa predispozicijama sigurno koje sam igrao. Ja sam imao priliku da igram, to sam se skoro setio i stalno zaboravljam, da se ti sećaš da trebalo bi Igor Kudeljin, koji je levoruki šuter. Ja sam s njim igrao u Lokomotivi. Mi smo ga uhvatili za Dinamo, ja mislim. Moguće da si još tako. Igrao još uvek? Jeste. Moguće. Ček, sad si me zbunio. Znamo kome je reč, ali mislim da je on nastupao kod Dude u Dinamo. Ne, nije.
Nije, znam na tome. Nije, mislim da nije. Nije. Mislim da nije. To je neko drugi bio. Ili je bio u Unixu? Moguće u Unixu da je igrao, da je završio tamo. Levoruk je onaj što on je igrao onih godina 98. kad je naša reprezentacija igrala pred 97. 98. igrao za Rusiju, oni Karašev su bili... No, znamo kome priča, samo ja mislim da smo ga uhvatili u Unixu. Moguće u Unixu. Moguće, ne, u Dinamo mislim da nije posle da igrao, ali moguće u Unixu da je otišao. To čak i ja pamtim da sam negde vidio. E, na primjer, to je jedan od igrača isto koje ja sam i Vasilij Karaševa protiv njega igrao, koji isto bio jako zezu, sad kad malo vraćam film, užasno dobar šuter, užasno talentovan sa tako velikim bezobrazlukom, ono da to nije normalno. To su dole. A Kuderio sam prisustvo, igrao je sa mnom kad je dao 49 poena. Wow. Da, to je bilo, ono, on je mogao se digne kao što ovo sad, doduše tad je bila i kraća trojka, tad je to izgledalo daleko još, ali ono, bez problema, sa 9 metara tako, sa takvom lakoćom, da to nije normalno. Pazi, oni su, ma bre, 100% je bio u kazanju. Jeste, moguće. Ja sam da je u kazanju. Mislim da u Dinamo nije kod Dude, svi ne vjerujem bi Duda isto ga uzeo u tim godinama. On je već tad imao mojim 32-3, ja mislim. Ali 100% je bio vama. A moguće da jeste to. Idemo sad na rubriku Repka. Hoćemo od 99. Je li tako? 99. je bilo ovo vaše osvajanje. A kako se zove, imali smo i Peru Rodića ovde, koji je pričao da ste vi zapravo, kako je rekao, 3,5 godine pripremali se za 99. Jeste. Šta se sećaš ti iz tog perioda? To je kadetska selekcija, da. Što je baš onako... Ali smo se, da, mi smo se okupili... Prvi put, jer čak i većina igrača, na prvo to neko sa nekih, ja mislim, 13,5 godina ili ne 13,5, nego 12,5, 13 godina smo se okupili. Na ona prva neka okupljenja gde imaš ti ne znam koliko igrača pozvanih. I skoro ceo taj tim je, ako se ja dobro sećam, maltene od početka bio tu. Sad bilo je još 20, 30 i više igrača koji su prolazili, ali tih 12 je skoro od početka bilo. I mi smo čak i trenirali, sjećam se, svaki vikend smo se skupljali u nekoj školi ovde u Beogradu, gde su momci dolazili sa strane iz drugih gradova da bi trenirali. Mi smo dva dana trenirali, pored svojih klubova. Smo dolazili, spremali se, Čirilo i Metodije škola, tačno se sećam, i gradili ceo taj tim za tu 99-u baš. I 99-a dolazi da je tačno pred bombardovanjem i u vreme onih sirena, čak se spremamo, treniramo i s takvom jednom dominacijom odlazimo tamo. Da nisam, ako sam ga ja dobro razumeo, bez s jednim time-outom, tako nešto da duda ako je... E, to se ne sjećam, on verovatno se bolje. Neka dominacija je bila totalna, da ste i prašili sve, ali bukvalno dal reče i da je uzeo jedan time-out za celo prvenstvo. Moguće, da, toga se ne sjećam stvarno, ako je to je tek onda, malo mi neverovatno zvuči, ali ako je on to rekao, verovatno mnogo bolje pamti, ali stvarno jeste. Ja, čak ni finale je bilo, prva utakmica mi je bila najteža ubedljivo na prvenstvu, valjda i zbog te neke treme, a drugo zato što smo igrali protiv Turske, koju smo stalno igrali u pripremnom periodu i pobedili je, a mi bukvalno 15 puta, 15-0 smo igrali i mi igramo opet protiv njih, jedva pobeđujemo njih, koje smo pre toga uvijek lagano, ali posle toga ja ne pamtim ni jednu utakmicu koje mi smo u polufinalu pobedili Francusku, ja mislim sa preko 30 razlike, polufinale. Tako da četvrtfinale je bilo 20-ak i finale nije toliko, ali celu utakmicu. S kim je bilo finale? Sa Grčkom. Grčko. To je bio Niko Zizis je bio glavni igrač i tad već najbolji strelac, baš je dominirao i tako kao mladi. Pazi, ova naša ekipa, to jest vaša, su bila ko je igrao košarku za ozbiljna imena u tom sastavu i onako je bilo je potencijala za dobre karijere. Jest. Pa verovatno je najveći potencijal bio Nemanja Matović, koga su nažalost povrede
odojile, on je bio najbolji igrač, ja mislim, tog prvenstva, tako da to je nažalost šteta u svemu tome što se takav potencijal kakav on imao nije zbog te, eto kažeš, eto, nesreće. Da, bukvalno ono... A ostalo su igrači koji su napravili jako dobre karijere, ove individualne, Bojan Bakić, Mirko Kovač, Toma Tomović, Miloš Pavlović, Gajić. Da, Aleksandar nekom, Gajić, da, tako je, i on je bio deo toga. Da. On je posle priključen i prvoj ekipi Partizana. Da, da. Izvini, pogrešio sam, Aleksandar Gajić je bio najbolji igrač. Oni Matović su bili tu delili. Da ne ispadne da sam, mislim da je on bio najbolji igrač. Vidi, s obzirom da je to 20 nešto godina iza nas, da, i više. Imamo razumevanje i za grešku. Da, i više. Ja znam da su bili obojica u prvoj petorka, sigurno. Tako da i igrali su najbolje. Tako da i jest, to je stvarno bilo i kažem ti to provedeno vreme sa kojima sam ja i da isto danas u kontaktu, ne sa svima naravno, ali sa većinom njih jako dobar drugar, ostajem da danas. Tako da jedno prelepo i naravno taj osjećaj osvajanja da se ti možda i nekako poistovećuješ sa kao prvim timom i seniorskom, ali stvarno je jedan fenomenalan osjećaj kad ti si kao prvak Evrope i podigneš tu taj trofej za neku koja je 16 godina, prelepo. Svaka čast, čestitamo i ovaj put na tom uspehu. I možda ti posle nastupe i za ovu malo stariju ekipu, je li tako? Jeste. Mi smo tu nekoliko nas, dosta u stvari nas iz te selekcije priključeno 82. koje se spremalo za, to je znači do 18, i onda smo se mi spremali za 2000-tu do 18 godina evropsko prvenstvo koje je bilo u Zadru, a pre toga je odigrano to nezvanično svetsko, gde smo mi to isto osvojili zajedno sa njima, tako da i to pamtim kao jedno fenomenalno i odatle imam, eto, najbolje drugare neke za ceo život se tu stvorilo, gde smo nas spojili u zajedničku sobu i tako, eto, posle kad smo već kod Cimera, reč je o, kako se zove, što zablokirao te, o Lepo Mići, kako ga ja zovem, je li tako? Milutin Lagić je bio Cimer. Sad prođe mi kroz glavu, to je ta priča kad je Parker dolazio kod vas u sobu. Jest, da. Kako to izgledalo iz tog ugla, molim? Pa, nama to uopšte nešto u tom trenutku nije bilo zanimljivo. Mi smo stvarno imponovalo nam je, ali više smo čekali da probamo samo da odemo malo negde na piće. On nam je samo uzimao vreme koje smo mi hteli da iskoristimo, malo da more i to lepo vreme. Tako da ja sam potpuno, da budem iskren, zaboravio na to priču kad novine i na moru koje on ispričao. Ja se sećam svega toga pre na prvenstvu i kad je dolazio i kad nas je stano zapitkivo. On je stvarno bio oduševljen i posvećen košarci, neverovatno, i cela ta uopšte njihova generacija su napravili fenomenalne karijere, potpuno zasluženo, tako da sada kad gledam iz ove perspektive mi je drago što sam imao i tu priliku i da igram protiv njega. On je pre toga nešto, u jednom trenutku to je isto bila brzina kad smo bili klinci, to on se toliko razlikovao u tom već tada u toj tim fizičkim predispozicijama da to nije normalno. To je nešto što sam osetio, tu razliku u brzini naspram nekog, da to nije normalno. Tako da jeste, ta je jedna baš interesantna priča, pogotovo kad znamo ko je i šta je danas Tony Parker. Brate, dođe Tony Parker po tebe. Kod tebe u sobu. Da, priča o košarci. Ti kao jebe to smara, kao daj. Mislim, stvarno je ono. A dobro, to su juniorski uzrasti. Da, mi još pogotovo pre toga. Koje mogu da veruje da će on postati to što jeste. Da, mislim, nismo razmišljali uopšte o tome, ne bi, isto bi vjerojatno postupili da smo znali, ali u tom trenutku, jer nešto nam je drugo bilo malo interesantnije. Daj, bre, dečko, ne smaraj. Pa, oćemo napolje. Da, pusti, užijem malo borovine. So. Haos. Kako je bilo biti Cimer sa Milutinom? Možda i to, pored tih ovih priprema,
pre nego što su se priključili toj starijoj generaciji i posle te, pogotovo te prve pripreme, prvo naše spajanje, ovaj je jedan od najlepših perioda. Zato što smo mi bili na pripremama obično ili Novi Beč je Vršac i stvarno smo ovaj uživali u tom druženju i zajedničkom i izlascima koliko god smo mogli i to je bila jedna stvarno isto grupa momaka gde su stvarno svi imali želju za takvim druženjem, zajedničkim naš. Tako da ovaj, Milutin i ja se odatle, znali smo se mi pre, ali odatle potiče naše druženje da ja stvarno neko, smatram njega neko ko je kao brat. Kako si ponosio njegova ova buncanja noću i mesečarenje? On je normalno. Pa jako teško mogu ti reći. To su ozbiljni stresovi. To su ozbiljni stresovi, znaš, ovaj, prvo zato što nekog ne poznaješ, ovaj, od početka i ne znaš za to, čak ni on, ne znam da li tada znao u kojoj to meri i dokle to ide. Ali znaš, to je, on bukvalno pređe u tvoj krevet. On bukvalno u toku noći pređe u tvoj krevet i ti uopšte ne znaš, ja se budim, ja sam u polusnu. Šta radiš? Gde ćeš? Znači, on isto pomoje svesno, on samo na jednom trenutku kaže, samo se okrene, niti kaže nešto koji izvini, samo se da li on i tad se toga seća, ne znam. Ja sam i druge situacije imao da on, kad sam i kod njega spavao ili on kod mene, da ovaj, samo se probudi, stoji na vratima i gledate. Ja ti ostiš ono senku, šta radiš? Jeziva, mada. Sad ono, dozivaš ga, bre, ozbiljan stres. Vidi, ja sam bio i ovaj, na letovanju nekom, kad sam, zato, prvi put u životu, ja nikad nisam to doživeo, znaš, da neko me sečari. I znam da sam zaspao čovekom, ono zatvorio vrata i neko lupa na vrata. Ja otvaram ono što je legenda. To me u gaćama uhvatio. Da, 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 da. Gde si ti bio, bre, šta radiš? Ja vidim da on nije tu. Znaš, on nešto priča. Prati, šta se tobom dešava? Da, sačekaš ujutru dok se probudi da probaš da... Da, ovaj, on ne izlazi srećom iz sobe. Znam, misli ti neki koji znaš, znaju da otvore vrata, izađu, znaš, ima neki koji ono šetio napolje. On je sve vreme srećom, to je bilo u sobi ili u stanu i ono, zaustavi se. Ne znam, ja stvarno ne znam kako to da objasnim, ali za mene jeste bilo ovaj par puta jako stresno. Pogotovo jer te probudi, ono, ti si bunovan, te ono, uplašen. Samo si uplašen, neko stoji i gledate, ono vidiš i vidiš samo senku otprilike. Tako da... Da, ne poželiti nekom da doživi za što je. Može ko je ono, plašljiv, baš pređu, može... Pogotovo kad pređu u tvoj krevet, baš nije ošto... stvarno nije. Svašta čovjek da pomisli. Da, brate, stvarno svašta. Pogotovo nisu to veliki kreveti da bili. Pogotovo u tiskom cvetu, ali što su bili. Da. Nije to uopšte bilo ovaj... veliko ni malo. Danas bi ovi rekli da je to ovaj kako intimiziranje. Tako je, da, tako je, to je pravo. Ti objasniš prijatelju šta je bilo, gotovo, već prođe imaš, voz. Već imaš tiketu. To vaše, kako se zove, druženje, preraslo je u, što bi se reklo, i traje. Nešto mi reče da si dolazio iz Belgije dole za Monako dok je bio, da si tu isto bio u poseti, družili se, ali da je bilo neki moment kad si kasnije na avionu. Pa ste nešto preko veze završavali da uđeš. Jest. Da, dobro se, što sam zaboravio. Znaš šta, mi smo koristimo već dugo svaku priliku koju god možemo da ovaj, se družimo i provedemo zajedno, pogotovo to da posjetimo ovaj, jedan drugoga. Ali ovaj, on ima jednu ovaj, slabost, da tako nazovem, ovaj, stalno ne kasni, ali onako jako je opušten u tim odnosima, vremenu, kad kreće, kad stiže.
I tako je ubeđen bio i za taj odlazak moj iz Monaka nazad za Ostend i za Belgiju, da ja sam baš u knap u vremenu, jer sutradan vjerojatno sam ili idem pravo na trening, mogu setim da li je bilo jutro, ne znam šta je, ali mi dolazimo da su ono svi već ono prošli, razumeš. Srećom jako fina žena na pultu radi, da mi ono molimo i objašnjavamo i ono da je ona, mislim da čak je bila ili Bugarka polegla, ne mogu da setim tačno, ali znaš, ozbiljne stresove zbog toga doživljavam. Jednom se desilo da ga vozim, a on zaboravi pasoš, pa mora da se vrati. To je ovde se desilo. Tako da, jako je opušten u tim odlasima. Znači, pored njega samo stresuje. A ja sam, možda čak i malo, ja volim da to sve ranije, pa volim da malo dođem, da ne želim da popijem kafu, samo da je što ranije. Nikad ne došli, i 100 puta mi se desilo i kad nisam planirao da, znaš, kasnim, zbog drugih nekih stvari, onda je to samo nepotreban stres, a on to nema toliko, tako da je... Zato je njemu lepo. Pa da. Zato ga i zovemo Lepi Mić. Da, pusto. Ovo me zanima. Reče mi da si izgubio neku loptu, da ste u Zadru nešto, da si zeznu stvar, da je mogla da bude i neka medaljica oko vrata. To mi nikad nije oprostio. Vidim da i nikad neće, verovatno. Jeste, mi smo sa prvog mesta, to juniorsko, otišli na Grke, koji su, ja mislim, izgubili ili su jedva prošli oni, ali jako dobar tim imaju, gde su, ja mislim, čak i oni, ono koliko su ljudi, sećam se, pričali da su oni poludeli što idu na nas, razumeš, da smatraju. I naravno, oni igraju jednu od svojih najboljih utakmica ikada, a meni dođe da lopta da prenesem u tom trenutku jednom, dao dva ili tri napada pred sam kraj, ali jedno odlučio ih na nerešenu tako nešto, ili možda čak i na našu, ne znam, ali pola koša ili za njih pola koša, na pola terena, na ono najgore gde pravim rolling, a ovaj te onako malo te povuče, gurne, ono što se koristilo, sve legitimno, ali meni ispada, ja pamtim samo da neko bacanje za loptu, ovo da gubi, njima dolazi, gde što najgore, mi branimo taj napad, ali nam oni skaču i tu se definitivno završava, ja više to vratno i ne pamtim. 100% Miluti nije zagradio. Ja krivim i njega, naš, ako si bio lider te generacije, jedan od najstarijih, uzmi ti lopte i prne. Kaže svima, vešte. Kao što si neka znao da je posle, tako je, lideru. Tako da, jest, razumem ga. Posle sledeće, ono da u mlade repstacije, ja već sam, nisam bio to tih 12, to možda nekog drugog može da... Uf, ovo će, Boga mi da bude ozbiljna, kako se zove, ozbiljna prozivka. Inače, veliki pozdrav za, kako se zove sad, konsultant, je li tako? A, stručni konsultant. Stručni konsultant, tako je. Najlepši stručni konsultant na Balkanu, a moguće i u Evropi. Siguran sam, znam da on ne voli to poređenje, ali eto, ti si ga rekao, tako da ja nemam ništa dodam. Ja sam mu samo skrenuo pažnju kad je krenuo, molim te da to bude sve u... Da. Poslušao me. Mislim, on je i ovako to sve, znaš i sam kako to vodi izgleda, računa, ali da, treba voditi računa. Televizija, gleda se i molim te, nemoj ja padrapa. Kad si počeo, razmišljaš o kraju karijera? Pa definitivno sam osjetio naravno nekim godinama ranije da, sami znaš, telo se menja, ne trpiš više napore kao pre. Srećom, kod mene je to nekako relativno kasnije došlo i ono kao što pričam, ja sam imao tu sreću da se meni karijera produžila zbog toga što smo mi toliko bili možda i dominantni za njih 5-6-7 godina u ovoj belgijskoj ligi, da ja nisam morao uvek da igram domaće prvenstvo tako mnogo. Moj trener je
mene u tom smislu čuvao, tako da je to bila dobra stvar za mene. Ali definitivno je bilo kad sam osetio, čak mi je korona malo i pomogla, mogao sam da se odmorim malo više, ali posle toga je bio neki osjećaj da bi trebalo da se definitivno razmišlja o tome vreme i potrefilo se sa jednom mojom možda jedinom ozbiljnom povredom koju sam imao u karijeri, da me odvoji malo duže i da se ona vraćala, postala hronična. Tako da sam ja u dogovoru sa ljudima iz kluba i sa trenerom već sezonu pre s njima razgovarao, tako im naglasio, vodio jedan iskren razgovor vezano i za moju povredu i za sve to šta oni misle oko toga, da li to može da se vrati, ne može, da li oni, oni su sve to prihvatili fenomenalno i ja sam rekao, to što mene tiče, to će biti to, tako da verovatno je to najviše krenulo u doba korone, ali kažem ti, korona mi je neko čak i pomogla, odmorio se lepo i uželeo i onda sam se osjećao dobro i oni su bili zadovoljni, što je naravno najvažnije, i trener. Tako da, ali posle te prodaje sam definitivno znao da i odlučio da je to to. I stvarno je bilo dosta i nekako na tačno 40. do 40. i ljubilarno da na neki način tak, i ispalo je fenomenalno. Nažalost, opet se ta povreda vratila, ali nekako ta cijela godina posljednja mi je bila super zato što sam iskoristio to što sam se, radio rehabilitaciju, ali sam iskoristio, nisam imao obaveze pre utakmica, pa sam malo putovao po Belgiji i okolo, iskoristio sam da i otkrijem nekako malo više i da uživam ja u Belgiji, koju nisam toliko poznavao zbog obaveza, naravno. I okolina, jako je, dobra je pozicija tu da sam ja bio, Pariz je blizu, Amsterdam je blizu, gradovi neki London, i onda sam ja to iskoristio da malo i uživam. Bravo. Ustanovili smo da su piva odlične, je li tako? Fenomenalno. Čokolade, nisi neki ljubitelj? Da, to ne mogu, znam da bi trebalo da važi za najkvalitetniju, jer ima najveći procenat kakaa i zato je oni toliko vole i uzdižu, ali piva su stvarno fenomenalne, nešto što ja nisam imao neku saznanje pre nego što sam došao, čak i prvi godina uopšte nisam ni probao, isto znao dok mi neko malo tako nije otvorio oči, pa sam se malo i više raspitao i saznao da stvarno je to neverovatna kultura tog ispijanja piva, da oni insistiraju da svako to pivo ima svoju čašu posebno i da se u to sipa. Znači, svaka vrsta piva ima svoju čašu posebnu, drugačiju ili sa svojom etiketom, nije bitno. A ima ih, ne znam koliko, 1000. Sad znam zašto si mi rekao, molite, sipaj pivo u čašu. Da. To je jako važno i zbog one mora celo da se sipa, da bi se ti, to smo i pričali, mehurići, da ti ne bi bilo palo loše na stomak. Mnogo tu stvari ima i način čak i na koji se sipa. Nisam verovao, mislim, imate neku isto koji sa vinima, prilike, ima neka nauka. Ali mogu ti reći da ne znaju Belgijanci šta su najlepše želje. Sigurno, to ne. Možete vi imati kako, ali najlepše želje. To je prijatelj. Sigurno. To ali je sad sigurno. Ja mislim da su i 70 grama, smanj, svaki mesec sve manja i manja čokolada. Tako da beživate, nevjerovatno. Tipovi su haos. Ali razumemo, je inflacija, pa daj. Ali ono je, ja mislim, duža, ali manje grama ima. Da, naprave unutra veći prostor. Ne znam šta rade, ali vidim da je svaki mesec sve manje gramaža. Da te pitamo plan za posle. Glupo je, neću. Malo pre si rekao da se popeli na glavu sa pitanjima. Nema, za sad je ono, ovo što trenutno radim, to mi je neki plan, pa ćemo da vidimo usput, znači to je da završimo u školu kako treba i da se bavim individualnim radom sa dečicom, jer kažem ti, stvarno se vidi nešto što je lepo i vidi se napredak, vidiš se i da na neki način pomažeš i stvarno ispunjava i mene i njega, tako da za sada je to plus, kao što sam ti rekao, stvarno su neki naši bliski ljudi doveli decu, dragi, od kumova do najboljih drugara, do njihovih najboljih drugara, tako da to je nešto što je za sad taj plan, a za sve ostalo onako idem polako,
Ne razmišljam puno još uvijek. Bra, divno. Jel bi imao da izvojiš neki u ovoj tvojoj karijeri najteži moment? Nemam. Bio je možda je to taj moment kad prelaska i završetka te sezone u Olimpiji i odlaska u Krku, ali čak i pre toga da ne znaš kakva će biti dalja karijera, a ovde si u situaciji da finansijski si u problemu, a profesionalac si već 10 godina skoro. Eto, to su možda neki trenuci gde sam se onako osjećao loše, a sve ovo ostalo, nisam imao puno trenutaka tako nekih. Ja stvarno smatram, da kažem, ja sam stvarno prezadovoljan svojom karijerom i stvarno sam uživao pogotovo poslednjih 7, 8, 9 godina ovamo i osjećam se privilegovanim. Stvarno se osjećam privilegovanim što sam imao tu šansu da ovako i završim i imam to kroz poznanstva, kroz odnose sa ljudima koje sam napravio u bilo kom klubu. Mislim da je to i privilegiju da živim drugim mestima i vidim druge kulture i naučim nešto novo. Tako da puno tih teških momenata nije bilo. Moram priznam, stvarno sam imao mnogo više lepih. Svaka čast. Daj mi savjet za mladi naraštaj, što bi se reklo. Pa, mislim da je najvažnije da vole. Ako žele da se bave košarkom, mislim da je najvažnije da to zavoliš i da moraš da se posvetiš i mora da bude nekog odricanja, jer iz mog iskustva, kao što sam i ovo sad prethodno rekao, ja ovo nešto stvarno smatram jednom od najlepših poslova koje neko može da ima. Mislim da pritom se baviš nečim što bi trebalo da bude kao fair sport, znači nadmetanje, da pokažeš da li si bolji ili nisi bolji. Daje mi savjet da uživaju u tome, ali kad god da rade, da se posvete time 100%, jer samo tako ima smisla i samo će se tako oni osjećati dobro. Možda ti nećeš se baviti košarkom na nekom najvišem nivou, možda ćeš igrati kao i ja u Belgiji, zato je ovo jedan razloga što pričam, što neko može i u Belgiji da stvarno uživa u košarci i bude ponosan na svoju karijeru. Nije neki najviši nivo, nije sigurno jedna od najboljih liga u Evropi, čak daleko od toga, ali ti možeš da uživaš u tome što voliš, samo ako se onako posvetiš i ponavljam opet, voliš. Bravo, divno. Najteže pitanje za kraj sam ostavio, kao i uvek, petorka sa igrača. Mislimo na ove domaće naše, to jest XU prostore, da. To si mi dosta, si mi onda ubacujemo Belgijance i šta već si imao od Amerikanaca, nego ovo ovde, u našim okvirima. Pa stavit ću Sani Bećirević. Vesa Petrović. Raško Katić. Sad idem otprilike malo po pozicijama. Eto. Stavit ću i koji isto centar, Andrija Stipanović. Sa njim sam jako dobro sarađivo. Generalno sa centrima sam uvijek imao dobru saradnju, pogotovo sa onima koji vole da se uvaljuju i vole kontakt igru. Pa eto, još neko mi fali, ali... Pa, stavit ću, eto, nek bude na moje pozicije isto Vlade Ilijevski. Mogu ti reći, ozbiljna evroligaška ekipa. E sad, imaju ovih iz mlađih kategorija, to isto mogu da kažem koje sam, da je to, jer neki su napravili još veće karijere, tako da to su sigurno Saša Pavlović, Krstić, naravno Milutin, Boki Popović, stvarno je bilo isto igrača, pogotovo u toj mladoj reprezentaciji koji su malina,
Tako je. Znaš, napravili fenomenalne karijere, ali eto, možda nisam, kratko sam tu sarađivao sa njima i tim mlađim kategorijama ne obrećaš pažnju puno na to, ali mnogo je tu igrača bilo i prošlo koji su napravili fenomenalne karijere. Bila je vaša generacija je ovako to 8-3, 8-2 i pa ti što su otišli, karijera, da. Da, ti što su, to, što su otišli to za mlado, tu je bio i čak i Darko Miličić, su napravili stvarno fenomenalne karijere. Svi su igrali ozbiljno, znaš, ono, ozbiljno nivo u košarku, u Evroligašku, možda sad svi, možda ću neko da zapogrešim vezano za to, ali taj nivo je bio sigurno. Malina, Boki Popović, Otašević, Koprivica, Milutin, Marko Jovanović, Miličić, Krstić, Sekulić, Blagota, znaš, Bojan Bakić. Tako da, Dobra generacija i zanimljivih karijera je bila, da. Dule, što bi se reklo, priterali smo do kraja. Nadam se da si uživao, da ti je bilo udobno, nije bilo napornih pitanja. Ne. Stvarno sam uživao, bilo je nekih malo trik pitanja, te sam morao se zamislim, bilo je, mogu da lažem, ali stvarno sam uživao i drago mi je što si me pozvao i samo nastavi, mislim da je ovo jedna jako lepa stvar, pogotovo za ove što si rekao, mlađe narašte. Tako je, potrudimo se da ispričamo, da čuju, da znaju otprilike šta mogu da očekuju. Tako. Šta ih čeka u karijeri, koliko treba dupe da oznoje da bi napravili bilo kakvu karijeru, tako da mi tu pričamo, opet ima tu i mogu i roditelji njihovi da poslušaju, da izvuku neke povuke, zaključke, tako da tu smo da prenesemo njihovo ako hoće da poslušaju. Slažem se, da. A svako će da izvuče ono što mu govori. Od svakog čovjeka može nešto da se nauči, to je moje neki Sigurno. Još jednom, hvala ti mnogo. Na izdvojenom vremenu mi ćemo da se družimo na padelu, da vidimo kako ćemo i to. Molim vas još jednom za kraj, to jest na ovu stranu da bi ja video, 15:24 na 30:30 za malog Marka, a ja vam želim udobno, u stvari ne znam kada ćete gledati, želim vam svako dobro i vidimo se već sledeće srede. Pozdrav!